Elem, ovako. Ja nisam pripremio pitanja za danas, zato što, kao što sam rekao, ja nisam uopšte planirao ovaj live. Nisam ni znao da će se dogodi, nisam znao da će dođe do njega i nisam ga najavljivao. Kao što videli, nisam najavljivao nigde na Instagramu, nisam bio u fazonu ovo će biti najjači live, ludilo. Već se nadam da neće previše ljudi da dođe, ali već pošto je došlo 13.500, mislim da je ovaj kanal u kurcu. 13.500? Da, već baš pakao. Tako da, ljudi, svi subscribeujte na kanal koji je pinovan u komentaru, subscribeujte se zato što će ovaj verovatno da ugase. Imamo 2600 subscribera, ajmo klikćite, čekaj daću vam link ovde, subscribeujte se, molim vas, zaista će mi značiti zato što ovaj live pravim zbog vas. I verujem da će mi ugasiti kanal, tako da molim vas, subscribeujte se, pomozite mi da mogu da nastavim da live-ujem i nakon što se završi ovaj live. Da, elem, ja ću sad da krenem ovako s uvodom, pa ću tebi da prepustim reč. Znači, ovaj live, kao što sam rekao, pravim zato što sam izuzetno protiv nasilja nad ženama i jako ih prozivam samo promiskuitetne žene koje smatram da zaslužuju da budu prozvane. Ali opet nikada ne bih udario žena, niti podržavam da bilo kako fizičko nasilje sprovodi nad ženama. Tako da, Uki koja je došla kod mene u live, rekla je da Lux davio i to je dovelo do ovog live-a zato što ja ne želim da se priča i stvarno želim ovako iz moralne perspektive da njoj dam platformu da kaže šta se zapravo desilo između nje i njenog bivšeg. E sad, ja moram da dam uvod ovde, iz moje perspektive kako je izgledala ta cijela situacija, pošto sam ja donekle u priči. Ovako. Jedan dan je Ukiku bila najavljena kao gošća na Carcastu kod Vavane. I bila je priča da ćeš ti da tamo pričaš nešto o Luxu i o situaciji koja se desila između vas dvoje. Ja taj dan, opet napominjem, ja ne prozivam danas Luxa, ne prozivam nikoga, izvinio mi se, to sam prihvatio, ali ovo ne mogu kao s moralne strane, ne mogu da ovaj live ne održim. Elem, mene je Lux zvao i rekao mi je, brate, ogroman problem, hitno je, jel možemo da se vidimo? Ja sam rekao, brate, ako mene zove, kontaš sigurno, jure ga neki mafijaši, pa brat da reši, znaš, treba neko da se izvini, znaš, šajc. Ali, da, zove me i kao, brate, nešto hitno, problem, jel možemo se vidimo? Ja sam rekao, može, naravno, zato što sam stvarno tada njega smatrao kao prijatelja i, kažem, upoznao me s ovim jednim čovekom za proizvod itd. Tako da sam ga smatrao za prijatelja. Nismo mi nikad bili nešto pretjerano bliska, ali sam ga gledao tako. I naravno, hteo sam da mu pomognem ako mu je pomoć potrebna. Logično, kao svaki prijatelja i generalno da nismo mi neki prijatelji, ja pomažem, volim da pomažem ljudima. Tako da, meni dolazi Lux i kaže mi, brate, ne možeš veriti što se dešava. Kao šta se dešava? Pa Ukiku je najavila da, tačnije, jel te on ne zove Ukiku, ona je najavila da ide na Carcast, pričaju, javili su mi da pakao, da ona će da priča o ovome, kako sam je ja tuko, kako sam je ja ovo, kako ono. I ja rekao, ja ga pitam, pa dobro, jesi tuko, kao šta je priča? To mene zanima šta je. Šta je priča? Zašto će to da priča, kao je se to desilo? Pa ne, nije se desilo, nego ja sam nju u klubu nešto uhvatio za ruku, ona je krenula da ide, ja sam je zgrabio za ruku i to je to. I sad, ja kažem, pa dobro, meni iz moje perspektive, on mi je prijatelj, razumeš, mislim, znam, neko vreme smo kolege, razumeš, imali smo i onaj Bakana Finjaka pre 4 godine i sve to, čak 5 možda. Okej smo, ali nismo mi nešto sad bliski drugari vamo tamo i naravno ću poverujem drugu u tom trenutku i on kaže nisam i ja kažem pa dobro, jel postoji snimak toga da si ti uhvatio za ruku ili šta god. On kaže pa ne znam jel postoji snimak, ali kao bilo je u klubu, ne znam da li postoji snimak. Pa ja kažem brate ako ne postoji snimak si realno lagan, jer je onda kao tvoja reč protiv njene, ona će da bude, razumeš,
bivša ljubomorna koja priča, razumeš, ono, gluposti i čisto naš dobije pažnju. To je bila moja perspektiva i to je što je najgore, to je bila perspektiva dosta ljudi kad je ona to ispričala, čak i moja, zato što sam bio ono, brate, ono, znaš, klasično žensko, razumeš? Ali ona meni jednom prilikom to ispričala, kako zove tu priču i ja sam skonto da zapravo nije je samo uhvatio za ruku. Znaš, nije samo to bilo. I onda je također pričao neke stvari za nju koje nisam ga pitao, nego kao ono, na šta je ona radila, šta je pričala, ona je bila u fazonu, pusti nju da priča, ne, sad će ona da priča, nego ja samo uvodim iz svoje perspektive kako sam ja ošte došao do toga da znam za ovu priču. Ovo i mene zanimalo. Zato i pričam. I onda je pričao, pošto mi ona rekla, on je lagao drugare na sve strane, pričao ono, ja sam rekao, ono, pa meni je on ispričao, brate, rekao mi je da je ona kao viđala se sa drugom, jebala se s njegovim najboljim drugarom, onda da je ne znam šta još, ono, u klubu se muvala sa ne znam koliko likova, pa onda je ona radila ovo, ona radila ono i tako nekoliko stvari, sad se ni ne sjećam iskreno. Sad šta god da kažem dalje od ovoga bi bila laž zato što se ne sjećam, a ne želimo ovde, kažem, neće biti laži, neće biti karikiranja događaja, neće biti izvrtanja istine, već će biti sve kako se dogodilo. Sad, rečeno je, znači, uhvatio te za ruku, tačka, on nema nasilnu prošlost, on nije u tom fazonu, on meni rekao ima, jel te, 3 sestre, majku nikad on ne bi ženu ni pogledao, tako da on nju nešto, nikad ne bi bio nasilan, nikad ne bi šta god. Sad, ti si došao... Tebi nije bilo čudno što se on toliko usfrkisao samo zato što me uhvatio za ruku? Pa ne, glej, sad ja kao sam, ovdje ću sebe malo da inkriminišem, ali kao i da jeste, naš, ono, ipak je on moj drugar, pa gledam, ono, ako nema dokaza, razumeš, opet ću da verujem njemu na reč. Razumeš? Opet ću da verujem njemu na reč. Sad kao, možda jeste, možda nije, ali sad kao ja da uzmem sumnjam da ja krenem da istražujem ovo, ono, realno, to nije ni moj posao to da radim. Tako sam ja njemu verovao na reč. To je poenta priče. Ali opet, zašto se on toliko uspaničio? Pa, brate, zato što potencijalno ti možda izađeš javno da kažeš da je on uradio X stvar, pa da slažeš, da uradiš šta god i to može njemu ozbiljno da se odrazi na... Čajte, ali treba mikrofon da se približi baki? Mislim da ne, mislim da ja pričam apsolutno glasno. Da, ja sam dobar. Znači, i onda sam bio u fazonu, jebi ga, naš, ono, potencijalno možda mu sjebeš imidž, baš, ako ti dođeš i kažeš, kao izađeš ono javno i kažeš, pa znaš kako, onako kad mu nije dan, on me zvizne u bradu, kad mu je dobar dan, on prosi tako što me ono kao utira. Razumiješ, ti možda da kažeš šta hoćeš i to može na njega da se, na njega može da se, na njega to može loše se odrazi. E sad, mene zanima kao novinara danas, ne kao Luksovog neprijatelja, kao novinara, apsolutno ono neutralnog, mene zanima. Kakav je vaš odnos bio, znači doći ćemo do tačke događaja tog u klubu, to je bila kombinacija, mene zanima kakav je odnos bio, da li je bilo nekih agresivnih incidenata, da li je on tebe nekada napao pre toga fizički, da li je vikao, šta je radio, da li je bilo nekih takvih incidenata? Nekih naznaka, jel? Nekih naznaka i da li je bilo nekih incidenata u vašem odnosu? Pa vidi, ovako kad me na prvu to pitaš, stvarno nije, jer je on i meni došao s tom pričom kako imam 3 sestre. Kad se desilo ono s mojom sestrom, on je tu baš skočio, znaš, kao da diže svest o tome protiv nasilja. Tako je, da, moram da te prekinu ovde, to sam zaboravio da kažem. Unina sestra je pretrpela nasilje od svog dečka i one... Muža? Da, i to je baš bilo ono... Tipa manje od mjesec dana nakon porođaja. Ubre. Da, i beba znam da sam ja video pa sam ti pisao jer sam hteo sam da pomognem tu da nađem ono kako da se kazni taj čovek. Vidi, to se vodi kao pokušaj ubistva zapravo. Jer je on njoj tresao glavom u pločice dok nije izgubila svest. I onda je oživljavao. I ona je imala frakturu i ovog dela jer je on ono kao iz filmova pokušao da oživi. Znači on je mislio da je on nju... Da je ubio? Da. A što je on to uradio? To je sad, dečko je bolestan, ja sam posle svašta nešto saznala, njemu su išla ispitivanja oko njega, dečko nije uvinkljivo, što nije dobar s glavom.
neki presek stanja šta se njemu desilo, ali u suštini zbog toga ne bi sebi u životu dozvolila da nekog optužim za nešto slično i da slažem za tako neku stvar. Da, nije ti to tema za zajebanciju, da. Da, uopšte mi nije tema za zajebanciju. Znači, iz tog razloga sam ja i plašila se na koji način ja to treba da kažem ljudima, zato što znam koja je težina toga. Da. Ne, evo, sad ovo pitanje ima ovo će sve ove komentare brišite ako budu pisao, neko je napisao, a što je on nju, koji je razlog što on nju prebio u smislu kao da je imao razlog. Ljudi, ne postoji razlog. Moram da vam objasnim, ne postoji razlog da se, ja smatram da ne postoji razlog niko da se prebije, ali ne postoji razlog da se žensko prebije, da se udari, da se bilo kako fizički obračuna sa ženom, pogotovo ne da dođeš da udaraš ribi glavom o pločice i kao, pa imao je razlog. Brate, ne postoji razlog. Da je ona njega dovela do ludilo, ne treba kaže, ajde vidimo se, čao, završili smo i da izađe, razumiješ, da se izdere i čao. A Debra, koja je, brate, kao ti biješ ženu, ti si sad kao moćan, ti ovo, znaš, ono, glasna je ovo, ma nije glasno, dobro je. Okej. A ne, mislim da troluju zbog sisa, da, izvini, oprosti. Nasao sam na foru. Zakopčam se. Nema i ne, mislim, chat voli da vidi, razumiješ, ja sam danas novinar, ali u isto vreme sam content kreator, tako da iz content perspektive meni zaista ne smeta. Elem, brate, navukli ste me, jebaću vam majku. Hoćeš da popiješ nešto vode? Ajde, hoću kocu zero. Ima ovaj tvoj Big Black. To mi daj. Big Black. Moja vodica. Čitaj ti tu slobodno komentare. Ja ček ne vidim baš odavde. Pa ha su komentari. Kurac moj ne, pa sad njih zanima šta je to bilo sa Sarom. Bukvalno bila glupa svađa. Hoćemo onda, ajde onda to hoćeš da ti ispričam? Ajde ukratko da ispričamo to, brate, kad smo već spomenuli to da je tvoja sestra bila žrtva nasilja. I ja smatram da to nije dobilo dovoljno medijskog prostora, zato što ja opet kažem, baš ozbiljno shvatam nasilje nad ženama i to nikad u životu ne mogu da zamislim da ja uradim, da je neko meni blizak, da meni neko blizak, da lupa sad stvarno, da ja saznam da je čoda koji mi je ono brat, da je on udario svoju devojku, ja bi mu ono rekao, druže, ti si stvarno debilčina, ono, i kao, drugačije bi ga gledao, i da je bi mi on bio prijatelj, ali bi ga stvarno drugačije gledao i ne bih mogao da ga gledam više kao dobru osobu za koju smatram njega da jeste. Tako da, nasilje nad ženama, nikako ne. Šta se desilo sa tvojom sestrom, ukratko, i to je to? Bukvalno su se svađali, zato što kad je trebalo da dođe dete, tu se malo on promenio. Znaš, ona frka te uhvati, dolazi odgovornost. A bila je trudna, da. Da, ona je bila trudna, to se desilo, kažem ti, manje od mesec dana nakon njenog porođaja, bukvalno. I on je stalno išao s društvom na fudbal, nemam pojma, i ona se tu svađala što nije s njom, bla, bla. Standardno. I u suštini njegova mama se tu dosta mešala, onako, baš je Edipovac, ono, ali sad to mogu slobodno da kažem provereno. Dosta se mešali i oni su se nešto svađali, ne znam, teli negde da idu. Dopuštao je majici da baš bude u odnosu. Ode kod mame, vrati se promenjena priča, razumeš? I oni su tu nešto posvađali i ona mu nešto opsovala mamu, ali to je ono psovka, znaš, ko dobar dan, kad neko kaže. Bukvalno zbog toga. I on tu nešto preseko i samo odje. Pritom, taj dečko je bio, ja tebi ne mogu da objasnim, ja sam njega znala, on tek ne bi rekao u životu. Da bi uradio tako nešto, da. Kao, totalno imao je glasić, onako sve je bio Mica, kad ga vidiš, rekao bi, onako ko lutkica, lep, znaš, neko možda ne bi pomislio ni da je strej dečko, skroz onako ne bi zamislio da bubu može da zgazi, razumeš? I tad je prekačio nešto u glavi, šta je bilo, i samo, pa, ja dobijam tu informaciju, ja, ono, blame u WC-u, malo me zove, Damjan pretuko Saru, evo je na VMA, ja odavde, znaš, kao, čak bi mi bilo logičnije da sam čula da je ona njega pretukla, razumeš? Kao, to bi mi više pilo vodu, jer nisam mogla ukačim tu osobu. Pretukla Saru, šta se dešava, znaš ti koliko je to jeziv osjećaj, ja tebi mogu da objasnim. Ne mogu da zamislim, nemoćan si. Ja kažem, ja sam protiv... Ne znaš šta da mu uradim. Ne, kažem, ja sam protiv fizičkog nasilja, ali evo najiskrenije, brate, ja imam 2 sestre i, brate, da ja saznam da je dečko prebio moju sestru, brate, ne, evo, iskreno, ja bih bio spreman da idem u zatvor za to što bi ja tom čovjeku uradio, majke mi.
Mene su držali njih dvojica kad sam ja njega videla. Ne, ali to je klapna, to se gasi. Ja bi ga ubila da su me pustili njega, znači zabila bi mu nokte u oči. Ali mogu kažem odmah sad ovako kao najava, Lux nije bio ni blizu toliko ekstremno. Ne, ni blizu toga, to znači nikad nisam tela ni da poredim. Da, zato... Jedino zašto ja ubacujem priču moje sestre u ovu situaciju jeste zato što ne bi u životu, nakon što sam tako nešto preživela, lagala i optuživala nekog za nasilje. Znači, pored, kapiraš, baš mi je to... situacija. Znači, ne možda zamisliš kako je to kad se desi tebi. Svi smo mi u fazonu, to se nekom dešava. Kad se to desi tebi u tvojoj porodici, jezivo je strašno. Ja sam to i pustila javno samo zbog suđenja, jer je njegov ćali imao veze u VMA, vamo tamo. I uopšte nisam ni tela nešto da pompu, da ne daj Bože, ja neki publicitet vučem na to, ne daj Bože. Ne, znam, ti si okačila ono samo slike... Samo najmanje moguće što sam morala, čisto zbog suda, da ne bi uzeo dete, razumeš, jer je i beba imala modricu, to je baš išlo, haos. Da, ne, mislim, to je stvarno... Znači, ne može se poredi. Užas. Ne, i to i kažem, zato kažem, danas nismo došli ovde, nisam ja napravio live, kažem da je ocrnim Luxa ovo, kažem, on se meni izvinio, ja se povukao, ali istina treba se zna, to smatram, pogotovo zato što ima nasilja, ima nasilja u ovoj priči, a u isto vreme, kažem, nije poenta da Una dođe sad ovde i da laže, da izmišlja priče za Luxa, zato što sad ga niko ne voli, ovo ono, bla bla. Nije to što je poenta, to nam nije cilj, niti bih ja to dozvolio da se radi, niti bi ona to htela. Zato što da je htela, ona je to mogla mnogo ranije da snimi i da kaže svašta nešto loše za njega, tako da izmisli i da bukvalno pobere klauta, pobere popularnosti i iskreno nisam očekivao ovo. Javila se, tačnije u chatu se pojavila i bila upozovala kao završila se drama, vamo tamo, ušla na Discord i pomenula situaciju. Sad, znači, se vratimo na to. Da li je bilo, pošto smo saznali istoriju, saznali smo zašto je ovoliko zapravo njoj to da kažeš, ne da kažeš, nego je bolna tema i osetljiva. Da li je bilo naznaka o njegovoj nasilničkoj prirodi? I, mislim, ja opet kao, i pored svega što je on mafijao, ima snimak, jel te, sve to što je radio, sve što je bio budaletina, razumeš, sam je na sebe navukao sve to, taj gnev zato što se ponašao bahato. Opet ja nikad nisam, ja sam ga poznao, nikad nisam ja osetio neku nasilničku notu s njegove strane. On je uvijek bio naš ono kao, kao priča, razumeš? Više na priču. Ali nikad nije bilo ono kao, sad ću, da uradim nešto. Nema ni on ni muda za to, niti taj drive, razumeš, uopšte nije taj tip lik. Ja čak i sad tvrdim, nakon što se to desilo, šta sam ja doživjela od njega, ja tvrdim da i dalje mislim da on zapravo nije u dubini duše nasilnik, nego da je to samo, da je on duboko jako nesiguran, iskompleksiran. I da je tu samo kako je bio pijan, mortus pijan, samo izgubio potpunu kontrolu, razumeš? Da. A da li je bilo naznaka, jednom se desio moment gde on meni izljubomorisao na neku glupost, što je mene pozvao neki drugi, bacio neku foru, bukvalno druga što snima za TikTok, zna ga i on, nebitna priča, na početku još veze i krenuo da udara rukama u volan. Ja tu stala i bila u fazonu, aj samo ovo da se ponovi još jednom i da me ne vidiš još nikad. I to je jedino da je on kao nešto, popizdeo planu. Da. Nikad mi je okej u svađama, on skače, lunju, skače tu na mene, oko mene. Lunja, ko? Ali ne doživljavam ga, razumeš? Lunja, da. Da, znaš, kao nikad, čak nisam ni prezala da će da me udari, nikad to u životu nisam, nije ti prvo što prošlo u glavu, će on skoči da te nešto da te... Ne, uopšte nije taj lik, razumeš, tako da mi, i što je bio tu sa mnom kad se sve to desilo s Sarom, kako sam ja videla njegov stav u odnosu na to, nikad ne bi mene zato toliko i zabolelo kad se to desilo, jer ne mogu da verujem osoba koja je prošla sa mnom tako nešto što sam ja doživjela svojom sestrom, da kao ti padne na pamet da uradiš. Znaš, kao, meni je to baš bilo. A sad me zanima, mislim, kažem, on ima 3 sestre, majku, sve to. I uvek je na tu loptu išao. I uvek išao je na tu loptu i bio je tu za tebe kada je bilo sranje, kada je bilo sranje sa tvojom sestrom, htio da pomogne i bio je, i 100% je i on bio besan zbog toga. Da, i on je čak više skakao javno oko toga. Ja bilo u fazonu, nemoj Lux toliko javno, jer neću da ispadne da nešto pokušam neki publicitet na kontu toga. Znači, meni je tačno sam imala namera je samo da se ne namesti na sudu, samo puštam toliko
da bi bila ona sigurna na sudu i beba. To je ono što sam ja mogla da uradim, što je do mene bilo. I čak sam njemu govorila, nemoj toliko da pumpaš, jer je on išao tu priču odmah, znaš, kao, da diže on svest nasilja nad ženama. Ja kao, nemoj toliko. Ali dobro, jebi ga, mislim, sad moram ovdje kao neki, pored toga što sam novinar, nezavisan, neutralan, ja opet moram i kao content creator, kao neko ko je posmatrao sa strane ceo vaš odnos. Ti si njemu u odnosu donela mnogo, ti si njemu spasila karijeru. Jer tada, kada ste vi bili zajedno, 21. 22. Ne, on je postojao i pre mene, da se zna. Ali on je postojao u gaming svetu. On je prvi put u životu otišao na intervju sa mnom. Ne, to sam teo da kažem. Prvi put je ušao u show biznis zapravo. Tako je, to sam teo da kažem. Fore u tome što klipovi sa tobom su imali po 200, 300, 500 hiljada pregleda, kad god si ti, kad tebe nema, nije bilo ničega u priči. I zapravo ovo nije sad pitanje moje, ovo je moja konstatacija, on je tebe zapravo dosta, da, ljudi, gasi se ovaj kanal. Izmuzao. Da, ali gasi se ovaj kanal 100% posle ovog live-a, zapratite svi kanal koji je pinovan, da bih mogao i sutra da live-ujem, 4000 subscribera, imamo s 20.000, zapratite da odemo bar do 10, da imamo neke noge, da krenemo od nekud, tako da zapratite svi gore ovaj kanal koji je pinovan, evo link, još jednom, pošto ovaj kanal verovatno gase, jer smo došli već do 20.000 gledalaca, pa kao. Elem, da, htio sam kažem, on je tebi izmuzao u smislu, znaš, ti si tada baš bilo u hajpu, to je bio bukvalno tvoj trenutak, tvoj prime, i tu si grmela na TikToku, bila si mega popularna, devojčice su te obožavale, to je baš bio ono tvoj bum. On je taj tvoj bum pokupio, što je bigao, znaš, on je poprilično rano objavio vašu vezu. Da. Koliko ste vi bili zajedno nakon što je on objavio vašu vezu? Ne znam, sad nemam pojma. Otprilike? Ne znam, možda ni mesec dana, baš, da. Ja sam očekivao ćeš da kažeš 6 meseci. Ne znam, pa tako, mesec, dva, nemam pojma, ne znam sad ni kad smo se smuvali, pravo ti kažeš, zaboravila sam. Da, okej, znači, bukvalno objavio je vezu zbog popularnosti, razumeš, zato što ti dobro izgledaš, sve to stoji, ali on je vidio u tebi sad ću ti objasnim, da ne ispadne da sam ja glupa, vrlo je to meni bilo jasno, a sad ću ti ispričam cijelu priču što se dešava. Moji odnosi s muškarcima pre Luksa su bili da sam ja bila sugar mami. Meni je toliko bilo neprijatno kad meni lik nešto, kad mi lik plati piće, ja se osjećala kao kurva. Ja sam baš imala problem s tim. I onda se pojavio Lux... Respekt, W u chatu, W, dobro. Ne, ali to je isto loše. I onda se pojavio Lux koji je onako crnogorac, ne daj Bože da žensko nešto plati. Stvarno što se toga tiče, on meni nikad nije dozvolio. Znači, to je bila borba. Eventualno, ja ustanem do WC-a, pa platim da ne zna, pa je svađa posle. Što to sramotiš me, znaš. Što se toga tiče. I onda sam ja nekako uvek osjećala kao da sam mu dužna nešto. Osjećala sam kao da moram na neki način da mu vratim. Da mu se zahvališ, da mu se održiš. Ja sam onda njega puštala da on muze iz mene kontent, da vraća te pare koje on tako trošio na nas. Da. I kapiraš, vrlo sam ja toga bila svesna, ali sam osjećala neku, kao da mu dugujem nešto. I ja sam na taj način njemu. Ne, pa ne mislim ja da je on tebe, to nisam ošte ni bio moj cilj da je kažem da je on tebe na silu nešto, da si ti kao jao jadna žrtva u tom smislu. Ne, kažem ti, vrlo sam ja to znala šta se dešava. Znala si, on je to koristio i sve to stoji, ali nego samo mi to malo šok bomba, iskreno, posle mjesec dana objavio vezu. Lik, brate, je video, opa, 300, 400, 500 na TikToku. Pa mi smo odmah giveaway, nismo ni bili koliko u vezi, on je mene odmah uposlio. Odmah u kiku na giveaway, buraz, odmah, brate, odmah u kiku na giveaway, posle mjesec dana veze, brate. Užas je. Ne, ali šta sam teo? Ne, to je meni bilo slamanje i ono što ste na TikToku live-ovali pa prebacujete na njegov stream kocke, pa meni je to sve iskreno bilo onako slamanje, ali jebi ga. Ono što, znači, gde smo stali, znači nisi vidjela nikakve naznake toga da je on nasilan, da postoji šansa da te povredi, nisi se osjećala ugroženo, ne Bože. Ne, nijednog trenutka ne bi bilo. Ali došlo je do toga da posle, koliko ste bili zajedno? Ali imao je momente tog mafijanja deci, znači klijencima, tipa dešavalo se, mi prođemo, ulazimo u klub i mene, ali baš znaš da je dečak je naš kao... Hoće sliku kao, da. I on kao mene po glavi, nešto, i on se okrišću, pa ću ti još šta ti moju ribu po glavi, ja kao, nemoj to više.
Znaš kako je to meni bilo blam, propadnem to dete, brate, nije on u tom smislu mene, Opa, pecao ga mali, I onda smo se oko toga svađali, ja kao nemoj to da radiš, blam, brate, kome se kurčiš jednom detetu, pa ne, pa stvarno je blam. Ja propadnem u zemlju, znaš koliko puta. Mene to ne iznenađuje, I taj imao moment, ali nikad kao da se ja... A to je više ono kompleks, nije nasilje, nego kompleks. Da, kao hoće... Ali blamiralo me to i onda sam ja večito s njim vodila borbu oko toga, kao da jebote, nemoj... Da, nije me klinac movo, nije me uhvatio za sisu, nego mi je fan, ono. Da, nije s te namere kao mene dohvatio za kosu, nego bukvalno kao, ovo kiku da se slikamo i ono, tu ću ti ja propade u 4 zemlje, ono, od sramote, razumeš? Pa dobro, pušti mi adresu je bilo, mislim, razumeš? Šta ti to znači prokurčiš priča, razumeš? Baš je ono, ne, to apsolutno mogu da poverujem. Da, i teo sam te pitam, znači, ovako, ti si u svojim klipovima nekim ono provlačila celo tu priču, pomenula si u Carcastu da je on umro za tebe posle toga, sve to, u par navrata si ti to napomenula, nikad nisi direktno njega imenovala, nisi ispričala celu situaciju od početka do kraja, ljudi ne znaju, ostala si uvijek nekako nedorečena. E sad, mene zanima, da li si ti ćutala, ponavljaju, čutala, nisi htjela sve da kažeš javno, iako si osjećala tu moralnu potrebu da to uradiš i očigledno te to kopkalo pa si ti kroz godine to pominjala, provlačila, pričala si o tome, kopkalo te zbog situacije s tvojom sestrom, osjećala si tu moralnu neku dilemu da li da kažeš, da li ne, da li ti nisi htjela da kažeš to javno zato što si imala neki strah od njega ili zato što nisi htjela da mu ugroziš karijeru, bilo ti žao, ili potencijalno oba? Pa mislim oba. Vidi, on u tom trenutku je otvarao ono igraonicu. Ja sad razmišljam, ja ako ovo iznesem, useravam igraonicu i 5 ljudi s kojima otvara igraonicu. Znaš, kao tu mnogo ljudi ja povlačim sa sobom dole. Da, i onda si bila... Onda drugo, ja znam njegovu porodicu. Znaš, kao, žao mi. Znam društvo s kojima sam strava. Znaš, kao, ne povlačim ja tu luksa samo ako ja to iznesem. Ogromno sam ja tu odgovornost imala. Onda drugo, znaš ti koji sam ja tad bes i ljutnju osjećala. Otkud ja znam s kog ću mesta i kako ću. Neću da dovedem sebe u situaciju da preuveličam stvar, znaš. Hoću da baš bude, da ako se to iznese i kad javno da se iznese, ja sam sad ladne glave. Mislim, ja sam i na terapije išla zbog toga. Meni je sad to smiješno. Ubre. Ali tada sam ja tako bes osjećala i onda nisam s tog mesta htjela da govorim. Ne znam kako bi ja to rekla, znaš. No možda bi rekla nešto što i nije bilo i očisti iz besa. Da, iz besa nešto preuveli. Da mu naškodiš, da. To ti kažem, neću da nosim ga na duši, razumeš. Pritom znam koliko je labilan i nesiguran. Ja to najbolje znam, znači ono, budila se s njim, znam koliko mu je frka, posebno oko imidža javno. To je, znači šta će ljudi reći je alfa i omega, razumeš. I tu smo se mi kosili jer sam ja uvijek bila lik kog boli uvo. Mislim, pored mene lako ispasti fin. Ja sam veštica i samo staneš pored mene, kažeš što god loše za mene, to se za mene lepi. Znaš kao, lako je pored mene ispasti minašce. Jeste, da, i si tvoj imiš, tvoja pojava nekako... Evo, pogledaj mene i ko bi sad rekao da je mene Lux davio. Bukvalno izgleda kao da sam ja njega davila. Znaš, preće ljudi u to poverovati. Pa ne ozbiljno. I onda ja tu nisam ja tu ošto imala prostora. Prvo, niko mi ne bi ni verovao da sam ja to rekla. User 154, ovo što si rekla, njemu je najveći strah bilo. Jeste, pa to jeste. On je meni to govorio u par navrata. To je njemu najveći strah bio, ne daj Bože da s tom zakači. Znaš što je meni isto presmešno bilo kad sam ja videla da ste vi dobre da se družite. Jer on, koliko sam ja zaključila nego priča, tebe uopšte nije mirisao. Ja odjednom, mi raskidamo, ja vidim oni baka najbolji drugari, ja sedim kući i vrištim od smeha, ne verujem što znaš. I onda sam ja skontila da on se približio tebi da bi bio na sigurnom, kapiraš, jer je najveći strah ikad da ga ti ne nategneš, kako bi ti rekao. Ljudi, like, evo, kulevac, evo, nek ja padnem, strah 0%, ljudi, evo, kulevac. Evo, majke mi, ja, brate, što od ovoga nisam očekivao, kao, pa imao sam neko naznake, pričali su sad pre live-a, nešto smo malo pričali kao, čisto šta će bude da ne bude uzduž popreko, ali, brate, ovo nisam, brate, očekivao, užas. I kažem ti... Užas.
nekako ja znam da on u dubini stvarno to zapravo je mali nesigurni povređeni dečak. I onda ja znam odakle sve to. Pa ne, sad ovo nije smešno, nije ovo da ga ja ocrnim. Vrlo sam ja svesna da ja ako pljujem po njemu, pljujem po sebi. I on je meni bio i ogromna odskočna daska da ja odem da krenem da radim na sebi. Ti ne razumeš šta sam ja... Dodeš na psihoterapiju i sve to. Ma na sve živo. Nemaš pojma u što sam ja sve ušla, jer sam ja sela ovako i bila u fazonu, ako si ti bila s ovim čovekom, 2 godine nešto nije u redu s tobom. To je tvoje ogledalo bilo. Znaš kao, ajde idi sad i radi na sebi, vidi šta nije u redu s tobom. I to je bilo. Ja 2 godine, znači HC radim na sebi, na svemu mogućim, obrazcima. W u četu. Zato što, jebi ga ja sam tek posle skontala i način na koji on pravio pare, ja to tad nisam kapirala. Života mi, ja ne znam da sam ja bila slepa, glupa ili šta nije u redu. Pa mislite te nije zanimalo, mislite te jednostavno nije zanimalo. Pa nisam tela da ulazim, to je njegovo, ali znaš kako ja par puta, ti znaš tog druga njegovog, što je kockao na njegov kod. Mnogo dobar dečko. Znaš ga. Ne, on je, za njega samo imam dobro se jako dobar dečko, stvarno dobar lik. Lud je, ali je dobar. Ja sam ga mnogo gotivila i ja često onako malo pitam Luksa, jebote što, ajde da mu pomognemo, aj nekako da ga vežemo uz radijator, da mu ne damo da kocka. Ama ne može... Pošto pričamo ljudi o čovjeku koji je kockao, brate, mnogo para. Ne ono kao uplati tiket... Ne, to je stan. 500 evra, nego stan na dan kocka čovjek. To su pare koje ja ne mogu da zamislim ni cifru, bukvalno, a ne? I ja par puta ga pitam, daj, ajde da mu pomognemo, aj nešto da uradimo, brate, drugari ste mu, aj vežat ćemo ga za radijator, samo da mu ne damo da kocka. Ma ne, probali smo mi, ne može, on to voli, to je ta. Ja kao dobro, oladi on mene tako odjebe, me razumijem. Ja tek posle skontam, povežem 2 sa 2, pa jebote, ako on prestane da kocka, ovaj postaje bez love. Ja ovako stanem i u fazonu sam, to je kao da prodaješ heroin najboljem drugu, pa nije smešno. Znaš ti koja je to, ali znaš ti koja je to karma? Ja kockam, dobro, ti kockaš, ali znaš ti koja je to karma, Bogdane? Jeste, a jebi ga... Da ti nekog svesno uvlač, ja sedim por njega, on ga zove, ističe mi ugovor kao aj večeras u banku. Ja ovako ne verujem šta se dešava, ne znam, ja bila rekla. Majke, ja ništa od ovoga, evo kuleo se. Pa ne, ozbiljno, ja onda skapiram, jebote, on je loš čovek, šta je sad ovo, s kim si ti? Onda si ti retard, ja stanem ako pred ogledalo, jebote, ti si isto retard. Užas. Kapiraš i onda je on mene baš pokrenuo da radim na sebi, kao kakvo mi je ovo ogledalo, druže, šta radi lik, ono. Užas, ne. I onda on krene tako humanitarne akcije da se pere, jer njega isto duboko grize savest, kapiraš, nije on tikva jebote. Ja se priznojio, jebote. Ja sam se, ovo je luda skroz, brate. Ja sam se priznojio, brate. Meni gledaj. Pa nije smešno, šta se svi smeju, bukvalno je tužno. Pa što je smešno, pa ne, ali čekaj, hoće kažeš da nije smešno, ti dođeš i kažeš, to je nekad sam Čale tu rekla. Ističe mi ugovor, ajde plati malo. Ja ga ovako gledam, sedim pored njega i ovako gledam. Ja ga pitam, pa jel on samo šta, ne razumem, jel on samo igra na kod, pa njega samo... Ne znaš, ti ne razumeš, ja okej, ne razumem se, nebitno. Ja Čaletu, kad sam to ispričala, moj Čale ovako gleda, ne zajeba ovaj kao. Užas, brate. To je ko heroin da prodaješ najboljem drugu, razumeš, to je baš karma, znaš ti koju će on karmu tek za to, ovo što je meni uradio je mala maca. Šta je smešno što Cura govori iskreno, ti se na sve smeš. Smešno mi jer sam u šoku, brate, evo, zato se smejem, nije meni sve... Dobro, ja isto odbranben. Da, ne, meni je smešno, ja sam u šoku, brate, jer kao, ja sam vama to pričao, ja sam sve ovo vama pričao, al te bra... Ja ne znam da si ti to rekao. Ne, ja sam pričao... Ti znaš da to... Ja znam da mu on održavao deal zato što je on kockao uvek, gdje god on je on prestao da kocka, izgubio je ugovor. Bože, da, ali to sam ja rekao. Pa jeste. Nego kaže, nisam očekivao da će ona dođe da kaže to, razumeš? Nisam očekivao. Ja, brate. Evo, samo ovdje imamo komentar. Pre će biti čekao situaciju da bude nešto kao sa tobom, bako, pa da pokupi koji klip na TikToku se vrati pregled. Ma jebe se meni, bre, ja hoću da prestanem se bavim ovim kao prvo. Ali hoćeš sa svoje duše da išiš. Ne, nego evo zašto sad. Zato što jedino sad ljudi mogu da poveruju da je ovo realno. Jer do sad je Luks izgledao kao da imao real iznad glave i da je svečka. I ti bi onda bila kao... Ja bi ispala budaletina šta priča. Dobro, sad zapravo da ima smisla. Će ljudi da ti poveruju da pričaš istinu, zašto do sad bi bilo u fazonu kao, vidi ova, hoće pregled. Borez, ja kažem, ja zato nisam ni najavljivao, nisam ni hteo da bude ovo, da ne ispane da sad kao se pravi neka fama oko ovoga, već, brate, ne želim da ljudi pišu da sam se ja odsavio, da ne želim da pustim nju, da ispriča priču, da ispada podržavam nasilje nad ženama, razumeš? Tako da,
A i mene je blam iskreno, ja i ne bih volila da ovo dođe do mene. Enla Raš, u mom svetu je sve ovo karma Luksu jer je snimio 15 klipova o meni 2017. godine. Eto, pa znaš koju njega karma bre čeka? Evo moderator Enla Raš. Ne znam se lik plaši ono Boga bukvalno. Pa mislim ti kad sad pričaš o Bogu nije baš nešto... Nije validno, jasno je meni da ja što god da pričam nije validno, ali... Jest. Ali, da, šta sam ja verujem u karmu, recimo, meni je to baš... Ne bi u životu lagala za ovakve stvari, jer spičila bi mene posle karma, neka hvala. Šta sam teo još da kažem? Da, ja sam rekao nećemo izbacivati nikakve sada njihove privatne stvari, već samo ono što je vezano za situaciju o kojoj se priča, zato što, kao što vidite, sve što sam ja pričao i čuli ste bukvalno od osobe koja je živela sa njim. Sad, znači, sad smo rekli o tome zašto ti to želiš da izbaciš sada, da bi ti ljudi poverovali, napokon možeš da izbaciš istinu na video, zato što ti je tema osetljiva zbog cele situacije sa tvojom sestrom, želiš da izađe istina na video i ne želiš da ćutiš na tu temu. I ima još jedna stvar. Izvoli. Zato što sam ja, došlo je do mene, šta on zapravo priča ljudima, jer je on otišao brže bolje i izmislio svoju priču. Da, to je koji meni priča, verovatno. Znači šta je meni došlo do ljudima, da ja se s njegovim najboljim drugom vamo tamo, da ja ovo, da si ti jevala s njim, da si ti kurvetina koja bukvalno išao kao prvi da ispriča priču, da ako ja nešto kažem da ispadne da ja hoću da se operem, razumiješ? Da, i onda on sad smrtno ljutno tog drugara, A ko je tvoj odnos s tim drugarom? Slušaj ovo, mi smo tog druga upoznali zajedno na Zrću. Znači, to je zajedno... Ti kad si s nekim 2 godine, vi nekako jebi ga, dođete do zajedničkog društva, znaš kao, kreneš da se... On je okej, znao njega... Upoznate neke ljude u isto vreme. Da, iz Crne Gore, ali mi smo krenuli s njim kao aktivno da se družimo s tom ekipom dok smo bili zajedno. Znači, podjednako je to bio i moj i njegov drug, kako bi ti rekli. Da. Šta se dalje dešava? Tog druga smo mi muvali s mojom drugaricom. Razumeš? Dobro. Znači ide cela priča i zapravo se tu dešava cijela ta situacija gde mi njega, ta drugarica inače bila tu noć sa mnom, ona je svedok svega bila s nama. Mi smo nju, tog druga i nju muvali i cijela fama je nastala zato što ga je ona pozvala da ide s nama da idemo kao na Bali, da nemam pojma, surfujemo ili nešto, pošto li gotivi daske i to. Dobro. I ispalo je kao da sam ja pozvala njegovog druga da ide sa mnom na put. I to je ispala cijela frka oko toga. A to je bilo dok ste bili zajedno ili nakon? Ne. Cijela ova situacija da je on mene davio je bila 3 meseca nakon što smo mi raskinuli. Znači, on je umeđu vremenu išao, imao svoj život. Ovo to je posle! Ne, mi uopšte nismo zbog toga raskinuli. Znači, šta se dešava? Mi smo raskinuli... Ovo je teora šok bomba, jebote. Ovo bukvalno... Ne znam bukvalno dakle da ti uhvatim priču, da ti krenem. Mi smo raskinuli zato što on bio, baš je krenuo strašno da me davi i guši. To je toliko bilo... Ali ne fizički? Ne, fizički, ništa fizički. Nego je to, kako je on mene više pritiskao, ja sam bila sve hladnija i kako sam ja bila sve hladnija, on je još više napinjao i tu je puklo. I mi smo seli, ja sam s njim porazgovarala, mi smo sporazumni, on kao pa kako ćemo sad ovo, on je krio od svojih dugo da smo mi raskinuli, verovatno se nadao da ćemo se pomiriti, otkud ja znam. Kako ću ja sad ispašći da si me ostavila, da sam ja loš, ja imam i te poruke, da on to meni piše u poruci, kao kako ćemo da saopštim, ja kao pa normalno, Luks, ljudi se rastave. Logično, da. Šta, evo reći ćemo da smo zajedno, da nisam ja raskinula, nego ćemo reći da smo zajedno, ako ti je lakše, razumeš? I mi tu ostanemo u okej odnosima, ako ti nešto treba, on je mene zvao išlo je nešto preko moje firme, pa sam ja to morala da mu završavam, nebitno, i ja sam njega pred kraj naše veze dovela kod mog terapeuta, da nekako mu pomognem, jer ja više nisam mogla glumiti terapeuta u vezi. On i dalje ide kod tog mog terapeuta i mi smo se viđali na tim terapijama. Da, on je to rekao, da. Da, i mi smo se na tim terapijama isto viđali i bili sve super. Ja sam uvek bila u fazonu, jebote, neću da ostanemo na krvi nož, ako te negde sretnemo, bavimo se istim poslom, sretaćemo se na eventima, da ne moram da okrećem glavu, da ti kažem ćao, kako si ovo. A rekla si mi pre live-a si mi rekla da imaš... da snimke pre nego što ste raskinuli, to kad si... To ću sad da ti ispričam. Da, to je isto. On me ispričao, ukratko mi ispričala priču, ja sam se zgranuo. Ajde, hoćeš to onda. Ne, nastavi priču to za terapije, pa onda se vrati na to. Ništa, i u suštini, on i dan danas ide kod tog mog terapeuta i mi nakon raskida smo se viđali na tim terapijama. Znači, viđala sam ga.
ta sporna situacija koja se desila u klubu, došlo nam je to zajedničko društvo iz Crne Gore, znači svi se okupili, dečko došao jedan s Broda, jedan došao odavde, jedan odavde i kao aj svi zajedno da izađemo. Nas dvoje smo okej, nismo zajedno, on se vratio s Tajlanda u tom trenutku, razumeš, mi se nismo ni čuli ni videli i kao ajde izađemo, on me zvao, ja pozvala ovu drugaricu koja je tu bila s nama, dolazimo i to se dešava u klubu, to ću ti pričati. Dobro, to ćemo za kraj, to je... Da. A ovo što si ti pomenuo, što si ti rekla pre nego što smo upali live, u suštini ja sam negde, mislim, ja tako generalno u odnosima i vezama prebolim to dok sam u vezi. Ja sam nekako 3 meseca pre nego što smo mi raskinuli znala da je tome kraj. I lakše ti da raskineš onda posle. Pa nije da li je meni lakše ili teže, nego jednostavno osjetiš, ne znam da li to žensko ili osjetiš neko u vezi da ide kraj. I sad samo treba razvezati sve konce, razumeš? Nije lako ni raskinuti ono. Treba tu brda stvari da se otkači, mnogo se tu linkova poveže dok ste vi zajedno. I ja kao već vidim da tu nema ništa i tu su već krenule i svađe i čuda, bla, bla, bla. I ja se setim da ja sebi olakšam. Ja uzmem i svaku svađu našu, uhvatim, kliknem, namestim ono, znaš što imaš na telefonu za gašenje zvuka? Imaš da namestiš da tu ti bude diktafon. Da snima zvuk? Da. I ja to namestim i svaka naša svađa, ja samo diktafon i svaka naša svađa snimljena. A to da bi se zaštitila potencijalno da imaš dokaz da... Ne, čak ne. Ja nisam nikad mislila da ćemo mi ikad javno nešto se blamirati i ovako napucavati. Ne daj Bože, ja mislila ostaćemo okej, nego. Ako meni slučajno on bude nedostajao ili ako se ja budem lomila da se mi pomirimo, ne, jer je on tako ume, on vrlo da bude slatkorečiv, da te naš onako, 100 puta on mene ubedi da se on promenio. I da se radimo ove snimke neće objavljivati. Ne, nikad, to ne bi nikad u životu iskoristila. I ja sam to snimila da ako ja dođem u situaciju kriznu, da li da se pomirim, da li ne, da ja to sebi pustim i da se on meni opet zgadi. Okej, klasično žensko. I on je znao za te snimke da ja imam. On je znao, ja njemu kažem posle svađe da sam ga snimila, čisto da zna da ne bude da ja nešto krijući. I mi kad su... Znači on zna da ti snimci postoje? On zna da to postoji i šta se dešava? Znači ovo i dalje u odnosu... A šta, čekaj, samo sad pitanje, nećeš objaviti snimke? Neću, nikad to nisam ni planirala, ja sam to njemu rekla. Ali evo sad pitam chat, jel nas zanima sve, jel nas zanima sve šta je... Ma ništa, klasična svađa, ne, nikom to ne bi bilo zanimljivo, kako on vrišti na mene, Lunjo, kurvo, i ja ćutim i plačem nekad i to je to. Ma ne bi on to nikad rekao, brate. Lunjo! U suštini, kad se nama poprave odnosi, znači pričam i dalje, to je sve sad u odnosu. Znači ono priča, ja moram ovdje sad kao novinar, razumiješ, moram vest da dobijem za svoj medijski naš kanal. Znači to je bilo ono kao... Lunjo, šta ti meni kada dađe, kurvo jedna, jel ta priča? Da, ja stojim ovako i smijem se, nekad plačam, nekad se smijem. Kao, Lunjo. Da, i ja ležim ovako na krevetu i gledam. Jel ti izazivam sad neki, da. I u suštini, meni nikad nije bila namera, kažem ti, ja nikad nisam ni mislila da će doći do toga da se mi nešto javno, kao samo završimo svako svojim putem, sve ok. I kad je sve bajno sjajno, mi ležimo, on se seti ti snimak jer je to njega proganjalo i bude vas ono, a jel bi ti to obrisali? Ja kao, pa ne bi. I on je znao za to da to postoji. Ja sam njemu rekla, Luks, ja ti se kunem, ja to nikad ne bi iskoristila protiv tebe, niti ću ikad pustiti. Mislim, nema to ni ništa, to je klasična svađa, ono. Urla na mene i nikom ništa, ono, bukvalno. Mislim, kao nije smešno, mi je smešno. Pa smešno je, da, ali kao ništa specijalno. Ja sam to samo za sebe snimila da u slučaju... Da se posjetiš koliko je bio loš prema tebi, da me to drži, da te prođe ona, jer jebi ga kad izađeš iz odnosa, uvek ti se... Povidiš stare slike, da, pa kako ga ne bilo lepo, pa se setite lepih, mi smo stvarno imali mnogo lepih trenutaka, znaš, izađe mi ono neka uspomena nešto i da ja ne bi se slučajno nešto vraćala u nešto, ja samo to sebi pustim, čujem i budem u zonu, spasila si se i to je to. I ja sam njemu rekla, to je meni za moje lične upotrebe, znači neću ja nikad to iskoristiti protiv tebe i evo i dalje stojim pri tome, nikad, mislim, nema tu ništa zanimljivo. Možda i to loži, ne znamo ljudi, mislim ono. Eto, svašta ljudi snimaju i ja snimam svađe. To je moj life hack kako da prebolite nekoga, to ako niste znali. Da imaš podsjetnicu kad je ispadao loš pred tebi da... Da, baš tako, zato što ja imam problem da zaboravljam, znaš, ja zaboravim kad je bio đubre i uzon sama dobar je, znaš. Mislim da nije ti, mislim da to svako. Mislim da to svako, znaš, potisneš. Pa ne, zato što ja evo znam, ja tik posle raskida, razumeš, on seti bilo je kao ovo bez bilo i on setim, ok, raskid zbog toga i seć. Meni je to bukvalno bilo samo da me podsjeti una zašto ste raskidali, razumeš? A to srce ti govori, to ti srce govori, to nije zdrav razum. To ti kažem, i meni je to bukvalno samo sam zbog sebe to, znači to je sve, nisam imala nikakvu nameru. Dobro.
Dobro, eto, to sam ti rekla. To je to gotovo, što si me pitao. Elem, mislim da je vreme da dođemo do finala, do kulminacije cele situacije, znači, sad evo meni je ovo šok bomba, vi ste raskinuli. Da, 3 meseca prošlo, on ima svoj život išao. Bili ste u nekom kontaktu, to zbog psihoterapije, zbog svega toga. Da, bili smo okej. Okej, odnosima, sve super, niste imali nikakve probleme, niste imali ništa. On me zvao u onaj njegov podcast da dođem nakon raskida, da mi pričam kao to će dobro proći. Sad kad ljudi vide da smo raskinuli, da mi kao smo normalni. Razumeš? Onda smo se dogovarali, opet me on zvao za neki giveaway, jel bi opet učestvovali, ja kao dobro zovi šta treba, bla bla bla, razumeš? Mi smo ostali u normalnim odnosima, sve cool. Ali ja mislim da je moja greška što sam ja njemu očigledno time što sam ostala u kontaktu s njim davala povoda da on misli da ćemo se mi možda pomiriti ili nešto. I zato on i dalje imao te prebačaje svoje ljubomorne. Ne, to je respekt za Ukiku, brate. To je iskreno, brate, lepo kad možeš posle odnosa da ostaneš tako odnosu da si u fazonu da ćeš da pomogneš svom partneru, razumeš? Pa da, jer kao samo više nije išlo, nismo mi, nije niko ništa loše uradio, razumeš? Da, nije više išlo. Sve okej, samo više ni... I zato je cijela ova situacija šok. Da, zato što niko ništa tu nikog nije prevario, niko ništa loše nije uradio u odnosu, samo jednostavno više nije išlo. Znači, svađe su izgledale tako što, kao da gledaš jedan film 100 puta i mi se svađamo, ja njemu objašnjam i on me na kraju kaže, dobro, upravo si skontao sam, ja kao dobra, aj skontao, i onda opet svađa oko iste stvari. Ja bila u fazonu, ja Luk, stvarno ne mogu više da gledam isti film 7 puta, ne mogu. Izvinjavam se. Kako se zove... Kapiram. I zato je cijela situacija bila ovako iznenada i sad hoću da, znači, pošto je ozbiljna situacija, ja ću probati da budem ozbiljan, ali znate da je meni, kad je meni neprijatno isto vrata, tako i njoj, krenemo se smijemo, krenemo bacam fore i to, tako da ne zamerite, ali ovo ozbiljna situacija i želim da ti ispričaš sada svojim rečima kako je tebi to izgledalo, šta se desilo tačnije od početka do kraja, kako je došlo od toga, pošto, neki ljudi su toliko bolesni da zapravo su u fazonu da postoji sigurno razlog zašto je on tebe dohvatio za vrat. Ne, da postoji razlog, ali ja opet kažem da ne postoji razlog da fizički napadneš žensku. Dobro, ja ću ti reći koji je bio njegov razlog. To je moje mišljenje. Je li ovo W u četu, ljudi? Ovo šmekerska priča, razumeš ono? Jel Kaba Sepra, šmekerica uvek bio, brate, gentleman uvek, Pre svega. Da, izvoli. Reći ću ti njegov razlog, samo što mislim da će ga veći blam biti kad ljudi čuju koji je bio razlog. A čekaj, on je tebi rekao... Pa postoji razlog zašto se on nadrkao tad na mene i zašto se to sve desilo. On ti je rekao to? Pa ne, evo slušaj priču, to je to. Znači, mi smo tog drugara zajedničkog muvali sa mojom najboljom drugaricom. Dobro. I u nekoj... Ok, ali samo bitna stvar, znači, prema što krenem priču. Ti sa tim drugarom. Nikad ništa, znači mi se mi sad družimo. Nije bio poljubac. Nikad u životu. Nije bilo gedora, duplina, ništa. Ja njemu nabacujem ribe, on mene upoznaje s njegovim drugarima. Znači, bukvalno smo kao brat i sestra. Nikad ništa ni naznaka, razumeš? Ja bi bila spremna na poligraf da... Da, znači ja sam s tim drugarom strava i sad. Znači, nikad ništa, mi smo do jaja. Ok, respekt. I šta se dešava, nabacujemo ga... Ja izvinjam se, opet moram da spektam. Stvarno sam neprofesionalan novinar, prvi put radim kao novinar, oprosti, znaš da ja ne volim novinare. Ali hoću da kažem, ja tvrdim, evo ja sam moram da budem đavolji advokat, ja tvrdim da muško-ženska prijateljstva ne postoje. Postoje, vidi, kad ne postoji, pa brate, kad ne postoji fizička privlačnost, recimo, ili kad se od starta s nekim tako postaviš. Ja tvrdim da muško-ženska prijateljstva postoje samo sa ženske strane, što ti kažeš kad se tako postaviš, kad mu staviš do znanja da nema šanse da ima ništa. A muško-ženska, pa poštuje jer zna da nema šanse. Pa nije životinja. Ali, opet, da ti njemu kažeš, kogod da je, ja bih htio malo usamljena sam malo da se znaš nas dvoje, on bi htio, to je moja teorija, i nije teorija. Dobro, ali to je druga priča. To je druga priča. Ne kažem da je toga bilo, da se razumemo. Ne, nego, muško-ženska prijateljstva iz muške perspektive može bude samo ako je riba loša.
Eto, izvinite, rekao sam, devojke, nemojte da se uvredite, ali ako imate drugara da niste vi inicirale prijateljstvo, da hoćete budete prijatelji, niste dobra riba. Sorry, znači ja sam ovde, možda ću sad da ispadnem crna ovca, mene svi prozivaju. Ja imam stvarno drugare, evo, ja ne smatram za sebe da sam loša riba, imam drugare koji mene baš gledaju kao drugaricu jer nisam njihov tip. Vole girly girl, ja sam evo viš na što ja ličim. I šarana, razumeš? Ti si kao, ajde, okreni se. Kapiraš, i bukvalno nisam njihov tip. Znaš, oni ne misle za mene da ja loše izgledam ili bilo šta, ali ne vide me uopšte u tom svetlu, kapiraš? Okej. Znaš, i to je ta priča s tim drugarom. On ima njegov tip devojaka su, ne mogu ti objasnim, cvetić u kosi, girly girl devojke, što ja nisam uopšte njegov tip, razumeš? Mislim, ja kapiram tvoju perspektivu i poštujem tvoje mišljenje, ali opet ne mogu da se složim. Ali, iako ne mogu da se složim za tvojim mišljenjem, ti verujem, da je s tvoje strane, verovatno i s njegove, zato što si ti postavila jasne granice, nije bilo nikakvih, ništa ni blizu. To nam je bitno da znamo za priču. Ni blizu, muvam ga sa svojom drugaricom, kako da ti objasnim. Ali, znaš šta je jako zanimljivo? Što ljudi kreću od sebe i, na primjer, Lux je lik koji je to radio drugarima svojim i onda on misli da to svi rade. Lux je lik koji će da ti ode sa drugarovom bivšom vamo, Lux je lik koji... Ma ne! Kad je to Lux radio? Ljudi, šta priča ova riba, bre? Kad je Lux otišao sa drugarovom bivšom, brate, negde, da spava u Dubaju? Čekaj. Eto i tebi. Da, a ti nisi zbog toga pričala? Ne, ja ti pričam za 3 različita druga razloga. Eto i tebi. Ne, Lux nikada ne bi u Dubaju otišao sa bivšom drugara i spavao, brate. Ma kakvi, ljudi. To je uradio Janku. To je uradio jednom drugu što nije poznat, neću da govorim ime, što se meni još hvalio, kao skinuo sam tom i tom ribu, kao posvađali smo se pa sam mu ja skinuo i ribu, ja kao what the fuck. I onda on to radi i misli da to svi rade i taj njegov drug ima kodeksa, razumeš, i nikad u životu ne bi bio sa mnom. Kapiraš, čak i da mu sviđam nikad ne bi jer on ima kodeksa, ne radi to ne radi svako, to on radi i on misli da to svi rade, razumeš? Ujebote, dobro, ovo je iskreno, ja iz zajebancije, brate, prešao malo hardcore situaciju. Pa ne, evo s psihološke strane, kreće od sebe čovek, kapiraš? Pa ne, jeste, da, zato što on to radi, misli da automatski svi. Taj drugar tebi ne mogu da objasni, ne postoji bolja osoba od njega. Kako neko vara, pa tripuje se da partner vara. Tako je. Da, ujebote, dobro, to nisam znao iskreno. A on je samo bio mega nesiguran, razumeš? Ne, ja sam mislio, majke mi... Čekaj, je li on to javno rekao da je Lux bio sa njom? Ne, nije spavao s njom kao spavao s njom, nego su spavali u istoj kući, na to sam mislio. Ali, hoću da kažem... Svakako, to se ne radi. To se ne radi, što je to, brate, kodeks. Ja lično nikada, da reći od čoda da raskine sa nekom ribom nekada negde, ja nikada ne bih... brate, bio fazonu, aj se njegovom ribom da zablejim, da mu skinem ribu kao vidi gas, posvađali smo se. Meni je to iskreno dno dna i to je jedan najveći razlog zašto sam ja bio u fazonu da li gnjida. Ali evo, ovo iskreno, ovo nisam znao. A reći ću ti, znaš... Ja sam mislio da sam ja prva situacija, da samo za mene ovo radio. Ali kako se zove... Znaš ti tog prvog lika, reći ti posle ime tog lika. Zna se po Beogradu ko je on. Kao neka glava. Pa kao? Opa, znači neće da kažeš da ne bi bilo ono... Pa ne, nego ono... Čekaj da se mutiram. Možda je... On se družio s njima. On se družio s njima, znaš ti tu ekipu? Da, znam, ma nemoj me za... Kao, družili su bili s ono tičbra i onda posle... I zato više nisu dobri. No, ljudi, morate... Ovo je dobar kontent. Ovo kad bi rekla Jano bi baš bio dobar kontent, iskreno, brate. Bre, pucačina, ajde. Baš bi bio dobar kontent da kaže javno ovo. Elem, dobro. Oprosti, znači on ima tu tendenciju skida ribe. Elem, znači bitna stavka sa tim drugarom tvojim ništa nije bilo.
Ništa, nikad. Evo, ja se dan danas družim s njim. Okej, izvoli. Razumeš, i nikad ništa nije bilo. Znači, izvoli. Šta se dalje dešava? Pričala si njegov razlog, kada se pričaš njegov razlog zašto je on opravdao to što se desilo. Zašto se zapravo frka desila, jel te? Tako. I onda je on mene napao, zašto ti zoveš mog druga da ide s tobom na putovanje, ja kao, nisam ga, možda, znaš kao, ne znam da li sam ga ja zvala ili Danica kaže, ona nis ga čak ti pozvala, ja sam rekla aj s nama na surfovanje, razumiješ? Da, ti se ono u fazonu WTF, kao nisam ga valjda kad sam mu ja rekla. Znaš, ja u fazonu, dobro, možda sam i ja rekla, nebitno, koga boli uvod, kao da ide s nama na surfovanje, muvam ga s drugaricom, razumiješ? Da. Što ne bi išao s nama, mislim, šta je tu loš? I nebitno, on meni tu krene nešto da kenja oko toga, ja kao, Luk, samo da te podsjetim da mi nismo zajedno, uveliko, znaš kao, nema potrebe. 3 meseca je prošlo, znači on je imao ceo svoju eru nakon toga, nikoga nije dirao. Dobro. Ja još bila u fazonu, idi brate istražuj malo, znaš kao, preboljevaj na svoje načine, cepaj, radi što hoćeš slobodno, ja njega prebolela, on je mene u par navrata nešto pokušao da pravi ljubomor, ja u fazonu, ja nisam ljubomorna bila u vezi, a ne nakon veze, kako bi ti rekla. Ne interesujem, radi što hoćeš, uživaj, želim ti sve najbolje. Ja tu njemu oladim ga u fazon, zvao me, ja bila u radnji, kao zove me, šta ti mog druga, sad sam čuo, zoveš mog druga, ja kao, šta ti je druže, prvo, neću da ti se pravdam, šta me napadaš. I nebitno, to veče treba da se ide na žurku. Brate, malo psiho moment, moram priznati, malo minimum psiho, brate. Dobro? I mi ti to veče dođemo. Šta se dešava, oni su se već svi okupili, ja i drugarica kasnimo, upadamo, dolazimo na žurku. Izvini, sam prešao nešto priča. Evo, ja moram vas da pitam nešto. Evo sad ima 25.000 ljudi, pokojni kanal RIP, zapriti kanal, imate gore pinovan, ovaj kanal gase, vratno neće više biti live na ovom kanalu. Moram da prekinem još jednom, da li vama ovo delo je ovo što je do sad pričala kao izmišljena priča ili kao da je legitimno? Ma čak ne bi mogla ni da izmislimo. Ne, pa zato što mi je nerealno tera neko izmišlja, brate. Meni delo je buraz real 1/1. Evo, majke mi, ja bi prvi rekao, brate, da kepuje riba i da kenja, brate. Ja svašta radim, ali ne lažem. Vidi, može svašta da mi se nalepljuje na mene, ali ne lažem. Ne, majke mi, real. Da, pa ne, to me zanima, zato što video sam neki komentar da kao ko veruje šta priča i onda me zanima kao šta vi zapravo mislite, da li vama deluje priča realno, jer meni, brate, mislim, jesi ja sad njega ne gotivim, ali te, brate, ona dođe sad da krene nešto da laže za njega, da kenja, ja bi iskreno rekao, aj ribo, malo ga i ti slamaš, kapiraš. Tako da, iskreno, brate, respekt za sad. Izvoli, znači, čuli ste se... Dolazimo mi, jel te, nas dve dolazimo poslednje, tu je cijelo društvo, tu je devojka od njegovog druga s kojom sam ja strava, razumeš, ti se tu umrežiš, napravi se grupica ljudi, on stoji tamo i ja vidim nešto ljud, znaš kao nije se ni javio, i okej. A čekaj, gde ste tu u tom trenutku? Hype. Klub Hype, znači Separe, poslednji ovako od ulaza. A ušao si u klub? Ulazim u klub, dolazim na njegovu rezervaciju, on nas zvao, znači on nas zvao da dođemo. Da, jok, nikad ja u život ne bi došla nepozvana negde. Dolazim, on stoji skroz u ćošku Separea i ja vidim nešto kao neće ni da me pogleda. Aha, došli ste u isti Separe, došli ste... Da, došli tu, razumeš, došla cijela ekipa i kao izlazimo zajedno, to je povod, razumeš. Okej. Nas dve dole, ja kao mogu da povedem drugaricu, naravno, to je ta drugarica s kojom smo muvali tog druga, razumeš. Da. Ona isto tu... Da se njih dvoje... I Luk se nju zgotivio, znaš, svi smo se zgotivili, svi su tu međusobno se upoznaju ljudi, razumeš, postalo je to jedno društvo. Mi dolazimo, on stoji skroz u ćošku Separea i kao neće da me pogleda. Ja skontam, on i dalje nadrkan od toga, jer sam ga ja to jutro naduvala u fazonu, nemoj da me smaraš. A to je bilo taj dan? To je bilo taj dan, znači on to mene jutro zove, ja u prodavnici, i govorim mu ne planiram ni čak ni da ti se pravdam. Znači, druže, nismo zajedno, nemoj oviš da mi radiš, zato smo i raskinuli. Znaš kao, neću da pričam o tome i prekinem. I ja kao, okej, dolazim, vidim, on neće javi, ja tu se pozdravljam sa ljudima, sve super, stojimo. U jednom trenutku ja vidim njega, uzima čašu, nateže ovako čašu i ka meni. Ja znam šta se deša, šta sledi. Dolazi meni i kreće opet da mi kenja. Tu ljudi, ono kao mogu sačekati da ne budemo tu s ljudima, razumeš? I ovo je opet 3 meseca posle raskida. 3 meseca posle, znači ovo je april, ovo je kraj aprila, mi smo 4 meseca posle, mi smo raskinuli januar, početak godine, tako negde, u sredina, raskid je trajao ceo januar, se to raskidalo, razumeš? Ovo je negde kraj aprila bio. Imam ja datum negde tačno. Mislim, kraj, bukvalno 28. 27. tako nešto. Dobro.
tražila sam Danici da mi pošalje poruku, što je on pisao to jutro, kao zovi Unu da dođem do nje, da joj se izvinim, bla, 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 napravio sam sranje i zato znam datum. Imam tu poruku, mogu ti to pustiti posle. U suštini, on nateže flašu, čašu, eksira, ide ovako ka meni, ja sad znam koliko je sati, prilazi i krene opet tu, šta ti mog druga, bla, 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 šta ti zoveš, i krene da ja ovako sad stojim, meni smiješno. Ja kažem ti, imam tendenciju tu da smijem, a njega još više iziritira kad se ja smijem, kad on vrišti. Da, kad je neprijatno, da ti kreneš smiješ. Ja, a meni glupo, jer su tu svi ljudi, mene sad svi znaju da mi nismo jako dugo već zajedno, i sad mene blam, on tu vrišti na mene, da bi ga čula između ostalog, jer je glasno, jurla i sad tu 10 ljudi gleda u mene, Danica koja isto ovako gleda u mene. Meni neprijatno, ja kao pokušavam smiriti situaciju, kao ajde dobro, pričat ćemo kao posle. I on meni ispucava, aj mrši se pareja. I ja odavde stajem, vidi, ne moraš 2 puta da mi kažeš. Ja svoju torbicu, kapu, Danici, idemo, imam ja dede idem. Ja Danici, šta je bilo, ništa, samo izlazimo, idemo odavde. I on kad je vidio da sam ja iz face odavde promenila u ovo, kad je video koliko je sati, on mene hvata za ruku i kao, aj, izađi prvo da pričamo. Ti ja rekao, nema više šta s tobom da pričam. Rekao si mi mrš ko keru. Znači, nema više o čemu da pričam s tobom. On mene hvata za ruku, ja se trgam u fazonu, aj, sjaši liče, završili smo sad svaku komunikaciju, sad nemoj da mi se obratiš ni za šta više u životu, znači sad smo završili. Ja krećem da izlazim, sad to ti je put, to je posljednji separe koji je direkt ovako na ulazu. Znaš ti koji je to put da ja prođem? Prvo da se probijem kroz gužvu, pa onda dođem do mesta gde su hostese, pa dok izađem kroz onaj hodnik hajpa, izađem na parking, to je sad put koji ja treba da pređem. On sve vreme ide za mnom i vuče me za ruku. Ja se trgam i jednom trenutku on kreće meni da uvrće onako perfidno ruku, znaš, onako više ne zna šta će od besa, nemoćan je. Vidi da ja neću da ga saslušam, više da je meni do ovde došlo. Kreće da mi uvrće perfidno, znaš, da se ne vidi, ali opet kao da mi, znaš, ono kad ti keva, onako da do znanja kad te pogleda. Ja u fazonu, šta radiš, druže? Ja vidim sad, ja kao, aj, pusti me, kao to boli, koji gurac, ono. I meni je bila cijela ruka crvena, znači uzme i ono kao ono vatru, znaš, kad ti uvrću. I ja kao, šta radiš? Aj onda kad si već takav, drkni mi šamar, nešto uradi, da ne kao da se ne vidi mi vrtiš ruku. Da, kao da te maltretira, ja to ispizdela, kao tu me cima, vuče me, blamira me tu, pritom u klubu sve klinci, svi nas znaju, gledaju nas svi, mene sramota, propadam u zemlju. Dolazimo do pulta gde su hostese i on tu mene hvata oko za zid i kao kreće da mi objašnjava, izađi sad napolje da popričam, bla, bla, bla. I ja tu već meni klapna i ja vadim telefon i kažem sad ću da te snimim šta radiš. I njemu je to najveći strah na svijetu, kreće da mi trga telefon i ja svim silama spašavam svoj telefon, mi se trgamo svojim telefonom. U jednom trenutku. Ja se preznojio. U jednom trenutku, samo slušaj ovo sad, u ovoj moment, ovo niko nikad nije uradio. Lik meni gura palac u usta i trgne mi usnu na dole. Ja tu staje, znači ovako palac i usnu na dole. On kao ovako stoji i ne zna više šta će da uradi. Znači, ceo se trese ovako tu, vibrira. Gurne mi i trgne mi ovako usnu, obriže mi tu i ja stajem ovako i sad meni smešno jer ne verujem šta radi. Tu hostese koje me znaju me gledaju ovako, bukvalno me gledaju u fazonu da ti treba pomoć. Ja tu opet pokušavam, ja sve vreme pokušam da odem. Znači sve vreme ja neću da ga saslušam, neću da mu dam taj luksus. Ideš od njega, bežiš od njega, bukvalno rekao si mi mrš, druže. Da, rekao si mi mrš, neću da te saslušam, kraj. Izlazimo, kreće tu drugarica moja za mnom, kreće njegov drug, vide ljudi da se već dešava frka. A, by the way, što sam zaboravila da ti ispričam, u momentu kad sam ja uzela jaknu i krenula da idem, kad su videli ljudi da je frka da ja odlazim, ja bila u fazonu, ljudi sve lagano, vidimo se kao ne mogu ovo da rešavam ovde. Taj drugar, sporni, jel te? Sporni, ja se kaže sporni? Sporni, da. Okej, on prilazi i govori Luksu, najnormalnije kao daj, brate, stvarno glupost, aj nemoj da došli smo svi ono da uživamo, da se zezamo, kao aj lagano. U fazonu da ja ne bi otišla, kapiraš, jer je video da je meni isto klapna i da se uzimam kreće. I on u tom momentu se okreće ka tom drugu i gurne ga. I tu on, znači, haos napravi, ovaj isto izađe u šoku, šta ti mene guraš, druže, koji kurac. Znaš, kao okrneš se i gurneš druga tu pred svima, odvrat. Da to nije ni da mu vratiš, nego samo da kažeš, druže, ti i ja smo završili. On normalno, on ga samo ovako kao po ramenu, kao daj, Luks, glupa priča, aj lagano, pijan si, ono, opušteno, pričat će sutra. I on kao, aj, šta ti, i gurne ga, onako. Ja tu kad sam vidjela šta se dešava, to se dalje dešava, ja odlazim, ovo, gura mi palac u ustav, what the fuck.
Izlazimo napolje i na parkingu se dešava opšti haos. Ja pokušam da odem, probijam se između dva auta, tu je ovako ljudi. Znači, meni je fascinantno kako neko nije objavio snimak. Meni je jedna devojka posle poslala, ali to se vidi ono bukvalno u daljini. U mraku negde, kako se neko kuška, jer to su sve ljudi mlađi koji nas znaju, razumiješ? I sad svima tu zabava, gledaj šta se dešava. Ja pokušavam da odem, okrećem se u jednom trenutku, jer on mene sve vreme trga i vuče, ja pokušavam da ga šutnem. Ja ga nekako šutnem u nogu, nekako da odjebe od mene. Da, nemoćna si više, ne znaš šta da radiš. A to traje, znači sve vreme dok si izlazila, on tebe sve vreme drži i čupa. Dobro, polako, nismo toliko. Ne, to brate užas. Ja da ga šutnem, da ga nekako... On u cevanicu čisto stoja samo malo kao da se savije, da ga zaboli, da ja uhvatim maglu, razumeš? Da. Ne vredi, ja u jednom trenutku hoću da ga, sad je više meni pun kurac, razumeš? I ja hoću da ga udarim u glavu, nekako da se odbranim od njega, jer mi je on svuda mi je tu. Ja omašim onoliku glavu. Ja ne mogu da verujem kako sam omašila onoliku glavu. Ja tu u glavi presabiram, nemoj da mu vratiš, bit će mu gore ako mu ne vratiš. Znaš kako, ja sad njega udarim, to smo se mi pobili. Ja kao, nemoj namerno da mu vratiš, nego samo pusti, pusti da vidimo šta će da uradi. Jednom trenutku, kako ja sad stojimo između dva auta, ja pokušavam da se provučem između dva retrovizora, on mene hvata za vrat, ali kako sam ja odavde krenula... Pokaži. Hvata me za vrat i nabija mi palac ovdje, znači nije me uhvatio celom šakom ovako za ceo vrat, nego me bukvalno, ne znam sad da se vidi, gurno mi je palac u ovaj ovde deo. Znaš ti kojom silom, mene naredni mesec dana, kad god gutam, on je tu meni nešto nagnječio, kad god gutam pljuvaču, ja sam morala ovako da pritisnem i da progutam da me ne bi bolilo. A čaj, zato što kao ti si pokušavala da odeš od njega, on je onako da te zgrabi... Da me uhvati, razumeš? Ja se provlačim kroz retrovizor i hvata me i kreće ovako da me davi, bukvalno. Ja tu više ne mogu ništa da uradim, jer sam ja između dva auta, ne mogu ni da ga šutnem, ne mogu ništa. To kad je video njegov drugar, i tog drugara, znaš, on isto legenda, Judy, Judy kad je video da je frka, prvo niko kao neće se meša kad je video da ovaj mene davi, da ja ne mogu ništa, on je mene, pritom, znaš ti koja je njegova faca bila, znači ja te oči, to je jezivo bilo u tom trenutku, baš je, kao da ne znam osobu, one pijane, mutne oči, onako trese se cijelo, ne znam šta će sa sobom. Ja u fazonu ne mogu ništa, Judy ga tad hvata i trga ga i kao druže, aj šta radiš, sad je kao već, znaš, više nije. Vuče me za ruku, nego davi me, bukvalno me nabio na auto i davi me i nabija mi tu prst. I ja ne mogu ništa jer sam između, znaš, baš jezivo. Bože, sačuo, majke ima, ono klaustrofobično. I bukvalno ga je Judy rastavio, sklonio i ja tu uhvatim maglu i letim kod drugarice u auto. I štura. Uhvatim kod drugarice u auto, ovaj ga sklanja strane, brate, šta radiš, napravit ćeš problem. Ja u kola, prvo što uzimam telefon u auto na zadnje sedištu i blokiram ga svuda, samo da ne može dođe do mene. Ja prvo što sam radila, blokiram ovako u šoku, samo da ne dođe do mene. Da, ko zna kako te je bilo koji šok, brate, ono beš od lik te ne da vatate za vrat. Nije šok, jer ja prvo to nisam znala da on ume to tako da radi. Ali ja to vama pričam, recimo, zašto sam ja, brate, pola, ja se iznervirao, zašto što ja protiv, brate, nasilna žena, zašto što žena, okej, brate, možeš ti njoj da kažeš, kurvo, ona tebi, jebem ti mater, šta god, buraz, ali, brate, kad dođe do fizičkog obračuna, šta žena može protiv muškarca? Šta ti možeš? Da te on tebe kida, ti nisi, da kažeš, sitna i treniraš. Što najče, nisam ja ni slaba. Da, brate, a šta ti možeš da te muško zgrabi, brate, šta ćeš ti? A pritom možda bi ja mogla da ga nabodem negdje između nogu, nešto da uradim da se spasim, nego sam ja između dva auta. Retrovizor me jedan nabio ovdje, drugi ovdje i on me oko drži, ja ne mogu ni rukama ni nogama, ništa. Ne, užas, meni je to isto pa kao, meni je to, brate, najiskrenije, to me nervira, jer, brate, šta može žena, kao ti si sad faca, jer kao ti si ribi pokazao da si ti kao jači od nje, kao vidi, riba mi ne može ništa, ja ću sad da uspostavim svoju dominantnost, tako što ću ja nju da davim, da je povredim, buraz, ako ti ne možeš da budeš dominantan muškarac u vezi, brate, bez fizičkog, bez nasilja, bez ikakvog nasilja, ti, bre, nisi muškarac, bre. Ti za mene nisi muškarac. Kao ti si facer, si ti kao zviznuo ribi šamar i rekao kao čuti. Ili u ovom slučaju, dohvatio si je za vrat, krenuo si da je daješ kao da ti uspostojiš da ona zna gdje je mesto. Sram te, bre, bilo. Meni je to dno dna, brat. Meni to nije muškarac, evo iskreno, brate, boli me kurčina, brat. Meni je to užas, brate. To nije sve. To nije sve, ono... Majke mi, evo, sad si iznervirao, ono.
Bez zebanja mi, ono, to nije sve, meni je ovo sad, inače... Jer nisam znao, ja sam znao priču, negde sam čuo, znaš, ono, nisam znao... Da, nisam ti ja ispričala ni tebi do detalja. Nisi, ne, sam mi ispričao čisto ono da znam, da vidim da li je kao okej, da se priča na YouTube, okej, možeš sve, brate, a mi nije ovoliko, vrto, užas, bre, brate, majke mi, jebote. Znaš šta je, evo, da ne bude crnjak totalni, u cijeloj toj frci na parkingu dolazi lik koji naplaćuje parking i viče meni 500 dinari za parking, a ja davim, brato, odavde, ja u fazonu danim stagu 500 dinara, znači kao, haos. Ja ulećem u kola, njega drugar taj objašnja mu smiruje, ja sam njemu umeđu vremenu dok me on to kuškao rekla usrću ti se u život. I on od tad, znači ne spava mirno jer on misli da ću ja sve vreme ovo da uradim. Kapiraš, da ću da kažem javno, to je njemu najveći strah bio. Ja njemu tad pripretila, usreću ti se u život, iako sam ja u tom trenutku bila u fazonu, ne bi mu to nikad uradila, znaš kao, jer ja znam odakle to ide, znam da je to iz njegove nesigurnosti, nemoći, znam i ja verujem u dubini duše da on nije nasilan lik, neće on sad sutra prebiti ženu, razumeš? Verujem u to, želim da verujem u to, da nije takav stvar. A mislim, posle ovoga što si ispričao, brate. A ti misliš da njegovi znaju za ovo? Ne, ja mislim da ne znaju da je to upakovano žešće, zato što poznajem i majku i oca i savršeni su bili prema meni, divni. Znači, ne znam kako bi oni reagovali. Evo, voljela bi da dođe do njih čisto da čuju šta se stvarno desilo. Jer ovo je bez trunke preuveličavanja, šta više, ja sam dosta toga i potisla i zaboravila detalja, razumeš? Da, znači, nisi te loše tamo da radiš, da. Uopšte, mnogo više se tu, sranja događa. Užas, brate, meni je ovo užas, brate. Majke, meni je ovo užas, brate. Nije to sve, ja ulazim u auto, on otvara, dolazi opet do auta, otvara i kreće me vuče za nogu da izađem iz auta da pričamo. To nije kraj! To nije kraj! To nije kraj! To nije dosta! On mene vuče, znači, Danica koja ne veruje, ovako stoji i kaže, a ja sve vreme, brate, stojim i čekam ovako da uletim ako treba. Znači, ona koja skakuće ovako ko nas i ne zna, niko ne veruje šta se dešava. Mi posle sklone, oni njega opet dođe Judy skloni ga od mene, razumiješ, ja se zatvorim, zaključam se u auto, bukvalno i tu ga blokiram u kolima. I šta se dešava, mi zovemo tog druga da vidimo je li on okej, tog što je gurnuo. Da vidimo gde je, šta je, ne javlja nam se i Danica ja kao ajde da ga nađemo, da vidimo je li on okej, šta se dešava. Luks je nesto negde s Judyjem nešto pričaju, ja u tom trenutku izlazim iz auta, izlazimo Danica i ja iz auta, idemo oko hajpa, znači onaj deo, znaš gde stoji hajp? Dobro, da. Ispod tamo Brankovog mosta, mi idemo okolo da vidimo gde je on, da ih nađemo, idemo okolo, u jednom trenutku ja se okrećem i vidim Luksa koji hvata šprint za nama i ja, znaš koja panika, znaš kako sam se ja usrela, ja u tom trenutku Danicu za ruku i kreće trčanje, bežanija, mi bežimo od Luksa. Ja trčim, bežim, nađem tog druga, izašli tu svi iz kluba, stoje s njim, on isto onako sjeban, žešće. Ja sedam tu pored njega, jesi ti dobro, on kao jesi ti dobro, šta se dešava, jebi, i prilazi, Luks i oko stoji i sad neće me tu dirati, tu su, razumeš, ljudi oko mene, brda ljudi, i oko stoji oko, i oko ne znaš šta će, kurvo jedna. I to je bilo zadnje. To je tačka. Oko šta, kurvo jedna. I ja tu više ne znam šta ću, ja sad plačem od besa, ne zato što mene pod adrenalinom, ja ništa tu ne osjećam, ništa mene ne boli. Dobro, kako da ne bude adrenalin, jebote ono... Kapiraš? I ja sad onako, ja tu plačem od besa, jer ne znam, ne mogu da verujem što se dešava, nervira me, ne znam šta ću s njim. Tu sedim, žao mi, prvo osjećam odgovornost, sramota me što se to uopšte desilo prema svim tim ljudima, znaš kao, jebote, mogu se to u 4 oka da rešavaš, ne tu pred svima u klubu da me blamiraš. Ja onako stojim i plačem i ja i sve i kako on došao i oko što... Kurvo jedna... Ja tu krećem da vristim od smeha jer ne mogu da verujem više ono kao šta ti mislio. Znači ja sad kao da plaki što si mi ti rekao kurvo jedno. I tu je to, onda su njega oni odveli kao aj smiri se vamo tamo. Ja sam ga svuda blokirala, oni su sutradan zvao moju... Ja nikom ništa nisam javila šta se desilo. Ja sam otišla s drugaricom, kod nje sam spavala tu noć. On ujutru zove moju kumu i on joj saopštava šta se desilo. Ona nema pojma o čemu se radi i ona tad hvata i kreće da snima poziv, gde Luks govori šta je uradio i zove me posle toga, Una si dobro, sad samo da znaš, sve sam ti snimila, da znaš, bez brige i šalje mi video se ne čuje zvuk, zato što ti kad upališ screen record, ne snima se razgovor telefona. A nije snimala... Ali zamisli kad se ona setila da uzme da snima. Nije snimala drugim telefonom, nije drugim nego ti. Tako da, show program, eto, u suštini to je cela priča. Ma ne preuveličava uopšte. Nešto što više u kratke crte. Brate, ja iskreno, evo majke mi buraz, ali bukvalno se čuje tebra da je riba ono iz očaja, nije znala više šta će tebra od muke, razumeš, okreneš se smer, pa jebote, plače, bez, brate, ono, ne, to je, brate,
Ja ću da stavim sada čisto, eto, da imamo radi reda. Da li je istina ili nije istina, Buraz, po meni... Brate, jer znate zašto sam siguran da je istina? Zato što detalje u koje je ušla, dok je pričala, su, brate, ne možeš da... Ovo ne možeš čak ni da izmisli. Ti je neko gurao palac u usta, ovo stvarno mi ne bi palo na pamet. Ne, majke, ne može. Ali vidi, mene boli kurac da li meni neko veruje ili ne. Meni je samo više da ja to ispričam, da se zna, pa neko se on nosi s tim. Da te više ne kopka, da ti ne stoji ono... Nek se on nosi s tim šta je uradio. Ja sam pojela blam što se to desilo. Nek se on nosi s time kako i šta je. Ne, iskreno... A ne glumi cvećku. Ne, iskreno, respekt što si ovo ispričala, jer kapiram da nije ono baš jednostavno doći i pričati o tome ovako direktno, razumeš, jer nije ni sve jedno, kapiraš ono... Sad sam okej, sad mi je bukvalno, sad sam lagan, ja sam kažem ti išla na terapije zbog toga. Da dođeš sebi, da. Pa ne da dođem sebi, nego da osvarim to u glavi šta se desilo. Ma ne, kapiram, brate, ja ne bio ti u koži. Pritom ne mogu da ti objasnim koliko se ja njega mrzela svake sekunde kad gutam sopstvenu pljuvačku. To je mesec dana trajalo. I svaki put kad progutaš... Ti si imao problem s krajnicima. Znaš onaj osjećaj kad gutaš i ona bol. Pa te probada. Ovdje on meni nešto... to. I on je tu meni nešto tad nagnječio, valjda kako, znaš, i on kako te zgrabio i cijele da... pijan, ne osjeća, nema osjećaja. Nabio mi je tu palac i tačno mesec dana je to trajalo. Svaki put kad sopstvenu pljuvačku progutam, ja sam njemu, znači, prezirala ga. I zato ja nisam htjela sam da sve to prođe. Znam da sam ja u tom trenutku izašla i to rekla. Onda bi rekla svašta. Izlamirala se, razumeš, kao jebem mu ovo, jebem, onda ga tu psujem ko blam, brat. Ali znači, bukvalno sam morala ovako da pritisnem palcem kad gutam da ne bi osjećala. Jeste, kapiram. Užas. Kao kad, znam, kad sam imao krajnike, kad mi se naduju krajnici, bukvalno ovdje ovako osjećam tačno probadanje. Kao kugla da ti stoji ono kad gutaš. Ne, nagnječuje ti tu ono, nešto sigurno. Istina 92%. Iskreno, ljudi, ja sada vama moram ovdje da kažem dabalove, zato što ja, evo, kao neko ko za sebe smatra da može da proceni oko da je nešto istina ili laž i iskreno da mislim da Una laže, ja bi je trolovao sad. Ma koji bi ja debil bila da uzem 2 godine nakon toga da dođem ovdje da lažem. Ne. Brate, ja završila s tim čovekom, prebolila ga dok smo u vezi bili. Dok si mi pričala ovo, ja sam se iskreno iznervirao, brate. Meni majke mi je ovo neshvatljivo, brate. Meni je neshvatljivo da neko, jer znaš, neko će reći pa bio je pijan. Ljudi, ja smatram, jeste bio pijan, ali ja smatram da pijanstvo ne može biti opravdanje za ovakve postupke. Ne može. Ljudi, alo bre, ti si došao bre, okej, pijan si, potučeš se s nekim likom i tad si ti, brate, budala, razumeš, ono malo te, znaš, ako se dovedeš u takvu situaciju, ti si budala. Ali te, bra, da dođeš kao da juriš ribu koja beži od tebe, ona beži od njega, pa i sad ovo. Ona beži od njega, bre, alo. To je legit trčanje bilo. Znaš ti kad bi ja mogla kamere iz tog kluba da skinem, da ti to vidiš. To je kao u crtaču, to je smešno. Da on je bio zabrano da li potencijalno imaju kamere, da li je to snimljeno. Ja sam njemu tad bila u fazonu, usrću ti se, kad sam mu rekla usrću ti se u život, skinuću kamere, imam ja ljude, bre, koji drže ovaj klub, zamijano, što bi niko dati kamere. Ja kao, dobro, izvini, on već ima ljude, razumeš? Da, ima ljude za sve, da. Serem, ja i njegovi ljudi. Ne. Dalje situacija šta se dešava, on sutradan zove moju kumu, piše Danici, evo naći ću ti tu poruku, poslala mi je. Ćeš odmah to da ti dam? Da se zna da nije izvršeno, da... To sam ja tražila Ako nećeš, ne moraš, iskreno, zato što ja verujem, evo ja iskreno verujem. Ma ne, nije mi ni bitno ko veruje, ko ne veruje, samo eto nek se zna kako je bilo, pa nek veruju ljudi u što hoće, sve jedno mi je. Meni je lakše kad sam ispričala šta se desilo, pa sad šta bilo, bon kurac. Ali u suštini on je pozvao svog druga najboljeg iz Crne Gore, sutra ujutru je platio mu kartu da dođe da mene smiruje, pošto ja tog druga mnogo gotivim. I onda su po mene došli, ja sam se spavala kod Anice. Da ti ne bi snimila nešto da ga ne ujebeš, okej. Jer uopšte njega nije zanimalo što on to meni uradio. Njemu je najveći strah i frka bilo da ja to ne kažem. Da.
da se ne odrazi na njega loše. Danicu, daj da se, reci Uni da joj se izvini, vamo tamo, ja kao, neću da mi se izvini, šta, da se izviniš da tebi bude lakše. Pa izviniš što su te udavio, misli kao malo, i onda, da sam ja njemu dozvolila da se on meni izvini, samo bi njemu bilo lakše, šta, kao sad mi je rekao izvini, kao čiča miča gotova priča, pa ne može, sad se nosi s tim što si uradio. Šta mi znači njegovo izvinjenje, kapiraš? Po meni iskreno dno dna. Dno dna, pa jest. Meni iskreno dno dna, ja, brate, ne vidim šta može da opravda tako ponašanje. Danica, ajde, molim te, inače, ovo je screenshot. 28. april. Screenshot i nije poruka, nego 28. aprila. 28. april. Danica, ajde, molim te, vidi sa Unom kad se probudi da se vidimo bar 5 minuta, samo da joj se izvinim. Znam da si i ti ljuta, poje dok se čitav, prebacio si sjebote, što ti se treseš jebote, tebi ovo, brate, cepio te adrenalin, brate, sad. Da, pušim ko u jednom cepio adrenalin, ovako drži telefon, trese se. Da, ne znaš šta će se. Tako da on, po mene su ujutru došli, ja sam spavala kod Danice, po mene su ujutru došli njegovi drugari. Zgrada u Pozdini, brate, pišu ljudi dron. Šta sam teo? Izvini, da, inače to je poruka koja je njoj drugarica, kako zove, poslala, što je Lux njoj pisao jutro. I ja sam joj rekla samo ga blokiraj, neću da mi se... Pa ne, to je strah da mu ne uništiš karijeru, razumeš, da ispričaš ovo. Da, i po mene su došli njegovi drugari. Da. On je došao sa aerodroma i nije se vidio s Luxom, nego je prvo došao po mene. Ne, ja mislim da si tada... Da me kao smiruju, ja mislim da si tada to izbacila, mislim da bi mu mnogo štete nanela. Pa ali evo, ali sada se ovako smireno si ispričala celu situaciju. Smireno, ja odavde. Pa dobro, da, smireno koliko može se priča ovako i situaciji, ovo nije, brate, mala stvar da ti pričaš jebote o tome. Ja sam bio u fazonu, brate, čuo sam neku verziju priča, ona mi je sad nešto ispričala, ja sam mislio kao pa davio, što brate, uhvatio, misli šta brate, opet ne opravdavam niti ovo, ali kao... Da nije toliko. Nije toliko hardcore, brate, ova cela priča, brate. Evo, majke mi užas, jebote, ti juriš me nekoga, brate. Jezivo. Tako da u suštini, eto, to je to. Ne, majke mi, ja si se iznervirao, brate, meni je šok bomba. Ti si... prešao preko toga. Ma da, ja sam sad lagana, mislim, ja sad... Ali te je kopkalo? Ne, kopkalo me to zato što me nervira što ja večito ispadam veštica, a ne znam se cijela priča. I još me najviše nerviralo to što on išao i lagao, umesto da se pokrije ušima i ćuti. Možda bi ja ćutala, možda se nikad ne bi saznala. Zato što, znaš koji sam ja imala problem? Ja sam egomanijak, imam ja malo problem s egom i meni je bilo blam Una da je tebe neko davio, razumeš? Kao kakva blamčina da je tebe neko davio. I meni je to bilo daj da se ne sazna da je mene neko davio, blam. Razumeš, mene i to isto onako vuklo da ćutim. Da, ali to nije normalno. Pa nije normalno, to je, ja sam sad svesna toga, mnoge sam stvari ja svestila. Šta koga boli kura kao sramote? Ne, bilo sramota, da. Tebe je sramota što tebe davio, brate, liko jači od tebe, bre, koji je veći, koji te... Pa ja njega nisam doživljala kao da je jači, ja kao jebote Lux me davio blam, Una propadni sad u zemlju. Bukvalno ja sam sebe krivila zbog toga. Kapiraš? Bože sačuvaj. Da, pa da, mislim, meni je sad to Bože sačuvaj, ali tad... Ne, baš mi nerao, baš meni je ovo iskreno dno dna, brate, ovo ponašanje ne postoji opravdanje za ovo tera, šta god da ti žena uradi, brate, da te prevari, da ne znam, brate, ne znam šta da uradi, brate, pritom da sam nešto uradila. Teraju pičku materinu, da sam nešto uradila, nego je razlog još blamantni kad se kaže zašto je on iznimio blam. Ne, baš dno dna. A inače on tako večito bio nesiguran za svoje drugare. On meni tako random pita, je lep Judy? To me stalno pitao. Ja kao, pa jeste Judy, lep dečko, video sam Judy. Jeste. Ja kažem, pa jeste. I dobro izgleda, zgodan. Da. Iz čista mira, iz vedra neba. A je li tebi lep Judy? Ja kao, pa lep mi je, mislim, kakve to veze ima. Znaš tako random, onda tipa na Baliju kad smo bili, mi je napravio scenu i frku u sobi, kako se ti to tako ponašaš, ovi ljudi što su s nama, a to su svi ti drugari, ta ista ekipa, da ne znaju da smo mi zajedno, nikad se ne bi rekli da smo zajedno. Kao, šta treba da radim, da te jašem pred ljudima, ne znam šta treba da radim, razumeš? I onda večito tako te neke nesigurnosti njegove. Treba, znaš kako je to gušilo, znaš kako je to naporno. Da mu ti traš ego, da mu govoriš jao kako si lepa, da ja tu njega cmačem, nisam ja taj lik, jebote, ne radim ja to pred ljudima. Znači, neprijatno mi je ono. Tako da večito, to je mene najviše davilo, zbog toga smo raskinuli. Meni, brate, nerealno, mislim, nerealno, realno mi je, ali mi je nerealno tebra da je zapravo u tom smeru otišla priča, brate. I opet, evo sad za žene, pošto znam da dosta žena mene ne gotivi to, ali iskreno, evo poruka za žene. Nemojte ovo nikad trpiti. I to je meni bilo, Una je trpela nasilje, nisam trpela. To je bio posljednji put da sam ga ja videla. Ne, ja iskreno mislim da se tako nešto desi. Brate, u policiju odmah i čao.
to sam mu rekla, da ću da odem, da ga prijavim zabranu. Treba, bre, buraz, ali treba jebote, pa nema me zabavati, buraz. Pa šta nego treba, brate, lik da uzme da maltretiraš ribu, bilo kako, bilo ovo. Brate, nemojte da praštate, bre, to da vam je dečko, da vam je muž, da bi se sačuvale porodicu, brate. U policiju, bre, druže, u policiju, ili ako imaš nekoga tvog da ga olomi od batina. To je to, buraz, nema šta da žena trpi batine zato što je lik nesiguran u sebe, zato što je popio malo više. Beži, bre, u pičku materinu, bre, to je najgore ponašanje koje može bilo koji muškara, nema muškara bilo ko da pokaže. Meni je, brate, užas. Inače, neki lik moj posle, kad sam ja njemu ispričala to, on je bio u fazonu, šta da sredim, da mu se lome ruke, noge. Znaš ti koliko je ljudi meni dolazilo u fazonu, daj da mu nametimo batine. Ja kao, ne, molim te, znam u roditelje, znaš kao, ne želim da se to dešava. Ne, ali bukvalno ne treba se čuti, ne, iskreno, ne treba se čuti. Evo, ja javno kažem da ja ikada, ne daj Bože, znači to ne može se desiti, to znam da ne može se desiti, ali ne daj Bože, da udarim svoju devojku, ženu sutra. Ja se nadam da će ona, brate, da objavi to javno i da ode u policiju, brate. Jer ja to ne mogu da zamislim da se to dogodi, brate. To je, brate, kažem, ja sam pregoreo, brate. Nemo što da se radi. Brate, nemo što da se radi, to je užas. Da li imate neka pitanja za Unu? Možda neke devojke, nešto, da li imate neka pitanja, pa da privodimo kraju, da ne davimo više devojku, da može da ide kući. Da me ne dave više. Nije bilo dosta davanja, evo još da je davimo, brate. Ne, mogu da jeste pregoreli vi, buraz? Evo, dok ste slušali priču, dok ste slušali kako dobro, jedi ga ono, ali kako zove, dok ste slušali, brate, ka priča, brate, da pregori čovjek, jel da? Pušti mi adresu. Pušti adresu, bukvalno te, brate. Ne, baš pakao, baš, brate, ono, gnev, brate. Da si odmah shvatila šta si proživjela, otišla bi u policiju, što je najjače možda. Kad su mene pokupili njegovi drugari, ja sam njima rekla, prvo ja sam se plašila da će one meni da nameste da će dođe Luks. Slušajte, to je jako zanimljivo. Ja spavam kod drugarice, oni dolaze po mene i nas dve kroz njenu terasu oko virimo da vidimo koliko je ljudi u autu. Da li je Luks, da. Jer sam ja rekla, nemojte da mi ga nameštate, neću da ga vidim očima, više neću da mi se izvine, ništa njegovog izvinimo, onda njemu bude lakše. Savez da mu bude mirna. Ja se 3 puta me nameste, oni su ispali totalno korektni, došli po mene i kao pričaju tu sa mnom, Una, pa znaš, on tebe voli, ja kao, kako, šta me voli, druž, nije to ljubav, on voli verziju sebe pored mene, ne ali još više bi te volio da te nabu u glavu, razumeš? Mislim, kakva mi je to ljubav, ono, seram se ja u tu ljubav. I onda ja sam njima rekla, evo prenesite mu kao vašem drugu, pokušali da dođe do mene, ja idem u policiju da dobije zabranu prilaska. A to mu ne odgovara jer će da se vrati u Crnu Goru. Da. Razumeš? I onda, bukvalno sam u time priprijetila da ne pokušava da dolazi do mene da mi se izvinjava. Znači, samo nemoj da mi se obraćaš, tu smo završili. I tako se i završilo. Da li ti je pretio posle? Nije? Ne, nije više imao muda ni da mi priđe, ni da mi piše, ništa, nikad se više nismo ni čuli ni videli, to je to. I ako bude odgovorio na ovo, da li ćeš odgovoriti ili ćeš da ga iskuliraš? Ja sam mom terapeutu, čak od kog i on ide, zamolila, rekla je da je fizički nasrnuo na mene i zamolila je da nas ne spaja zajedno, pošto su to grupne radionice, da ne budem u grupama s njim i ona me ispoštovala i ja niti njega viđam, niti što niti čujem. A recimo ovo, da li ćeš mu odgovoriti ili ćeš ga iskulirati ako on snimi nešto na ovo odgovor? Slobodno nek snimi, ja nemam problem, može mene ko će da pokuša da demantuje, ja kad pričam istinu, ja sam ono, ko će sad... Boli te kurac, u principu. Pa ne, kad znam šta pričam, znaš ti s kojim ja samopouzdanjem, ovo mogu da ponovim sad 10.000 puta od A do Š, zato što znam šta pričam, zato što je to bilo, ne izmišljam ništa, razumeš. I šta se desilo sa YouTube kanalom? A, to će da me reketiraju. Da. Ovako, sad ja ću vam kažem... Ja sam odmah zvala baku, zove imaš neke advokate. Da, za advokate i to treba da vidimo kako zove da se rešava. Hoću da joj pomognem, čekam odgovor i dalje da vidi šta može da se tu uradi. Fora je u tome što su počeli neki kompozitori, su zaposlili ljude i sad nalaze sve klipove ljudi koji su koristili pesmu od osobe X, lupe strike, priprete gašenjem kanala i traže 3.000 evra ono da ti skinu strajk. I to na što je fora što traže različitu ono... Lanč količinu novca. Čodi su tražili, Čoda je platio mislim 2.500 ili 3.000 evra. Adam je platio 1.000. Ne, ljudi... Znači idu tako i... Samo jednu stvar, vi znate ko ste, ako gledate, ako dođe do vas. Ljudi, reketirate
ljude koji su iskoristili pesmu na 2 sekunde, pošaljite im upozorenje i ovo će se ići na sud. Zato što ima u porukama, u mailu, brate, da traže lovu za to. Da. Ne možeš ti, brate, to kao... To čak ni YouTube ne podržava. Proizvoljno reketiraš ljudi i tražiš im lovu kao, koristila si pesmu 3000 evra. Pritom, to je rođendanski vlog, bako. Znači, ja sečem tortu i u pozadini se čuje 30 sekundi Saša Matić i Goga Sekulić. I to su 2 vloga, jedan je star 4, jedan 5 godina. U pozadini, ti nisi koristila kao svoju muziku? Ne, u pozadini, kako trešti žurka, ja sečem tortu i čuje se taj isečak dok traje. I oni ti traže 3000 evra za to? Da. Inače ćemo te krivično goniti, znači kao inače... Da, hoće krivično da goni i gasu i kanal. Ja bila u fazonu, samo sam prestala da odgovaram, pošto vidim s kim imam posla i kao, dobro, i da me izvedu na sud, ja idem outfiti za suđenje, prvo ročište. Imamo pitanje, da li voliš kada muškarac ima Hollywood smile? Ono kao Orbić Žvaki, sve bijelo. Da stila epizod, da. Pa, šta znam. Ne znam kako kome stoji, ja bi ga. Znači od muškarca do muškarca. Volim lep osmeh, sad i da je fake ako je dobro urađen, šta, a koga briga što ja volim lep osmeh, mislim. Ne, imali smo pitanje moderatora. Okej, pa dobro, mislim. Like za Hollywood smile. Like, respekt, brat. Ja imam pitanje za tebe, jednom prilikom si u live-u rekao da kad bi tebe riba udarila da bi joj ti vratio, u tom smislu nije opravdan opet. Ja smatram da u tom smislu jeste, zato što ako riba dođe, znači, ja iz ove priče sam skontao da ona njega nikada nije napala, da ona nije izazvala tu reakciju, nego se branila, razumeš? Ali da dođe, sad ti evo pričamo, ti ja imamo raspravu, ovako, nešto, disko, krenemo da vičemo jedno drugo. I ti mene nabodeš ili mi lupiš šamarčinu. Brate, je li okej da je tebi vratim šamar? Pa nije, brate, okej. Ali dobro, vidi, a šamarom, onim laganim kao šamarom u krevetu, okej, ali šamarom sad da zvizneš na šta je tvoj šamar, šta je moj šamar. A što si me udarila? Dobro, pa ne, ja to ne bi radila. Pa ne, što me... Da, inače ima priča gde sam ja zapravo Luksa prebila, išla je po TikToku. Gde sam ja kao njega istukla u klubu. To je neko priča, neka riba je to pričala. Strašno. U krevetu, mene je prebacilo u trenutku, brate, sam se zgranuo, Da, šamar u krevetu. Pa ne, uzmeš ono za ruke, smiriš je, ne moraš da nabadaš. Ali zašto? Ne, ja... Da te profi izvijem. Gle, realno, da me zizi žene ne bih ja vratio, ja samo karikiram, razumiješ, smatram da je opravdano, ali ne bih ja, razumiješ, da meni lupi riba šamar, ja bih samo rekao, ajde, gubi se, ne, samo bih rekao i izlazi napolje, bi otišao i završio bi s tom trajno. A da krene me napada, ja bi, brate, morao se obrani nekako. A da, samo je uhvatiš za ruku. Razumiješ, brate, znaš kako mi je podosirao te vra, ovako bi se, ko sveća ovako. Ne, pa znaš ti koliko si ti jači, samo uhvatiš za ruke i ne može da mrdne. Ne znam, opet kažem, ja ne podržavam, znaš zašto? Zašto ja imam specifičan stav prema nasilju. Ma znaš tako neko se tuče, brate. Ne, ja imam specifičan stav prema nasilju, ja sam alergičan na nasilje. Baš sam striktno protiv nasilja i uvek se zalažem za raspravu, za rešavanje konflikta verbalno, nikad ne podržavam nasilje. I zato očekujem da devojka koja ima bilo kakav konflikt samo ne krene fizički na mene, jer ja nikad u životu ne bih pomislio da povredim. Znači šta, zašto si ti žensko, što ne možeš da kontroliš emocije, a ti okej da mene udariš. Pa ne, nije okej. Pa nije okej, burak. Šta ako mene prebaci u tom trenutku, brate, mahinalno sam naviku, jer sam, razumeš, preozbiljan, samo ovako paf i ja tebe, razumeš, I pritom koliko je tvoj udarac jači u tom trenutku. Nema, meni je generalno to šta da riba krene ovako da se latara, mislim... To je smešno. Blam jebote, možeš na toliko različiti načina da rešiš stvari. Da li planiraš da ga prijaviš ako bude nešto posle ovoga? Ma šta da ga prijavim, šuplja priča, gotovo, znači ja to završila, ja to svarila, mene boli Ma šta vam je ljudi, to je stari Luks, promenio se. A kamo sreće da se promeni. Pitanje za je li ona bila u vezi sa njim dok je radio neki giveaway, jel zna da li je tad mutio nešto? Ja kad sam išla s njim da predaje nagrade, on je stvarno tad ostavljao nagrade. Znači, ja uopšte nisam bila, kažem ti, ja sam stvarno, što se karme tiče, ja se toga plašim. O to što si ti videla... Kad sam ja god išla s njima da snimim, da mu uhvatim za story, on je to ostavio tu. Razumeš? Šta je on posle radio, ja to ne znam. Onu poruku, neku, to mi je pokazala kuma da si ti izbacio da je on tebi tražio nekog druga za... Nije meni, sam ja dobio... To je bilo, je li to bilo u vreme kad smo bili zajedno? 21. april.
smo mi tad bili zajedno. Ne, mi smo... 22. ste, ja mislim, vi bili. U suštini ja ne znam za tu poruku, na primjer, eto. Nisam ja toliko bila u njegovom biznisu, razumijem, on je kao ne kapiraš ti. Okej, respekt. Ali kad sam išla s njim, stvarno ostavi sad, ne znam šta je posle radio. Ne, 22. januara, 2022. januara, ja lupio. Ali sam izgledao, poverovala mi je, nije posumnjala u trenutku. Ne, pa pomislila sam da je to bilo dok smo bili zajedno, ja stvarno ne znam za to da on išao i tražio ljude. A možemo da saznamo, sad evo, dosta ljudi ovde pita, sad to je da li hoćeš da li nećeš da odgovoriš, zanima me koju devojku je skinuo Janko? Koju devojku je skinuo Janku? Da. Emu malu. Šta zna se to? Koju Emu? Radujko? Da. Janko bio sa Emu Radujko? Pa to se valjda zna, šta? A daj me seri, to se valjda zna, jebote. Gdje se prezrati normalno? Ne znam se to stvarno. Ja sam mislila da se to zna, nisam sad tela ovo da kažem. Ja sam mislila da se to zna, jebote. Ne seri se, me trolujem. Ja kujem se, ne treba. Evo majke, pa polečet. A jebote, ja se izvinjavam sad Janku, otkud znam i njoj. Ne znam ja ništa. Ne, ja sam mislila da se to znači me baš, ako šta me pitaš onda to ako se ne znam, kurac. Ja se prezovio. Da me uopće u vatru, ja sam mislila da se to zna. Ja mislio neka Ema kao... Šta pričaš, pa zna se to jebote, znaju, to je bilo po TikToku, šta me sad troluju? Ljudi, se zna? Pa zna se to valjda, jebote sad. Au, koji ti si sad bacila? Respekt, girl. Pa kakav respekt sad si bacio, baš. Ja sam mislila da se to zna. Zna se? Da. Evo, sad se zna. Dobro, sad se zna. On je Janka pitao li ti u redu da ja idem s njom na Tajland, Janko rekao ne i on otišao. Kapiraš? I oni su se tad posvađali, mislim, nisu bili dobri zbog toga. Nisu pričali zbog toga. Šta? Jebi ga, ja sam mislila se zna, ja se izvinjam sad i Emi i Janku i svima. Ja sam mislila se to zna. U kurac sad, jebi ga. Dobro, nek prestane ovo sad stvarno strašno, pa ajde samo se napravimo kao da sad niko ništa ne zna. Šta? Jebi ga sad, jebi ga. Jebi ga, šta sad da radim? Mislila sam se to zna. A ti me navodiš koja, ja sam mislila da i ti znaš. Koji kurac? Čekaj, mora se mi Pa kao, izvinite, ja sam morao da... Ja ne mogu, teško je da procesuiram ove informacije na live-u, meni je ovo, brate... Nije, slušaj, da se... nema ništa, ništa nema pričaš, ovo što sad pričali, ništa nema pričaš. Dobro. Ovo što smo ti i ja, ništa, nema... Za mene... Mogu samo kažem, nisu bili u vezi, razumeš? Stani, bre, Nije bila neka bitna njegova riba, kapiraš? Nije on bio s njom u vezi. Nego razumeš, u nekoj šemi, kapiraš. Dobro, to ne bi to toga. Pa da, ali opet. Oh my god. Bo da, buraz, brate, znaš šta je sad dobra stvar? Što ćemo mi imati... Ne, evo, zbog ovog komentara moram to da kažem, brate. Ne bitan. Znači... Nije niko nikog varao. Znači nije, to je sve bilo pre... To je sve bilo pre i ona zna za to i to je sve bilo pre. Znači nije to, molim vas da to se ne pomisli. Ne, taman posla. To je bilo ranije, znači to je bilo pre. Zna ona za nju. Da. Ali nisu bili u vezi. A Tajland je bio sad ovo pre godinu dana. Znači, opet moram se mi te, moram se.
Pa kao, brat. Znaš ko je, ti si, brate, meni baš ostavila si ono materijala da pričam na live-u za kad ti odeš. Nije života mi mislila sam da se to zna. Stvarno sam mislila da se to zna. Užas sad, jebi ga. Stvarno sam mislila da se to zna, ja sam to viđala po TikToku, brate, da se to provlačilo. Ja sam mislila da se to zna, jebote. Glej, je ti treba obezbeđenje? Da pošaljem nekoga sa tobom ovih par dana da te pričuvaju malo. Ma ne treba mi obezbeđenje. Ne, mislim, kažem, ja sam uvijek za istinu, brate, ovi tračevi su meni najslađi, nego... Evo. Nije bilo moje ovo da kažem, zato mi je glupo, ja sam mislila da to ljudi znaju, da je to javna tajna. Znači, ti si mislila da mi svi znamo... Da, zato što, mislim, svi ti ljudi znaju to, razumeš? Mislila sam da se to javno zna. Nije bilo moje da ja to sad kažem, mislila sam se zna. Sranje sad baš. Baš mi je sad glupo, iskreno, pakao. Mislim, gledaj, ja mislim da pričam sada, sad se sigurno zna, ja mislim da pričam sada u ime svih ljudi u četu. Da pričam u ime svih ljudi u četu, svih nas. Dobro. Zahvalni smo ti, brate, ovo je, brate, znaš koji kontent, brate. Da, nije. Ljudi, jel da? Evo, jel smo zahvalili, brate? Jel da? Eto, pričao je Luka Silni, to eto ti, znam da je neko rekao. Pričao je Luka Silni, pa da. Eto, znam da se zna, da, zna se to, svi kao... Normalno, bre, pa to se zna, bre, normalno. A ne zajebavaj, bre, moramo Luku Silnog da dovedemo. Znaš to i ti. Ne znam, kunic, evo, šta da, majkim. A nisu bili u vezi, nije bilo ništa bitno. Ma znam, nego nisam znao da je... Razumeš, ali kao... Brate, nisam znao. Moramo Luku Silnog dovedemo da nam priča o... On je mnogo dobar dečko, by the way. Ali nije puštio adresu. Nije puštio adresu. Nije puštio adresu, jevi. Ja njega mnogo gotivim, baš je dobrec. Jeste. Ja je gotivim isto Luku Silnog, brate, znaš. Neiskvaren je onako dobar i tad su ga svi uhvatili. I njega reketiraju, pa njega reketiraju isto kod tebe. I njemu isto traže, da. Kad se tek pojavio, kad je bio u najvećem hajpu, tad je ovaj isto odmah potrčao da ga hvata da snimaju, da čuva, razumeš? Uvek se kačio za sve, zašto on je, sad ovo stvarno nije kao doću njega da isprozivam, nego on nije zanimljiv, mislim, realno. Nije zanimljiva pojava. Ovo kao da slušam sebe. Ne, njega ljudi prate zato što deli te stvari kao i tako kad se prikači za Janka, prikači za ovog, prikači za onog. On nije interesantan ljudima, mislim, to se vidi, to se zna. Mislim, to ti brojke govore i sve, razumeš? Da. Brate, znaš koliko mi je teško da isprocesuiram sad sve što se desilo. Prvo mi pričaš priču od koje pregorim. Ne mogu da verujem šta se desilo, lik te davio. I onda ovo sad za Emu i Janka i Luks. Da je pominji više nebitno, mislila sam da se to zna. Vidi, moram skrišota. Užas, brate. Ja, moram skrišota, ljudi, gledajte ovo. A vidite moju fajn. Vidite ovo. Gledajte ovo, ljudi. Užas, gledaj šta mi radi, brate. Gledaj ovo, brate. Užas. Gledaj. Kao dve tetke, došle dve tetke da tračare. Na kafu, trač party. Odavlje sam stavio, sve podvratko, ovako. Pa kao. Vrate, jebeti život. Dobro je, sad sam rekla, više ne moram u životu da ga pomenem, da mi skinem ga s kurca svi. Jesi olakšala dušu? Da, brate, više. Jel ti je lakše? Da me ne zapitkuju šta je bilo. Jel ti je lakše? Jeste, hvala ti. Da ti stvarno nisi, ja ne bi ovrtno nikad ni rekla. Jer kao šta sad odjednom una sela i priča. Respekt. Hvala ti. Hvala ti na gostovanju, nadam se da nisam bio... Ne, bio si ti super, samo ovo jebi ga sad, ovo na kraju baš... Ne, bilo je top, veruj mi, ovo najbolje uključenje koje sam imao. Ovo, da sam imao ovo uključenje na starom kanalu, ovo je bilo 40-50 gledalaca, sigurno. Ne, sad mi je strašno glupo zbog male Eme i sad cijele te priče. Pa dobro, nije ni ona svečka, vrete, pusti. Pa dobro, nije, ali nije moje da govorim. Da, ali u svakom slučaju da... To bi to, da, kaže Dan, gde neka likuješ nešto za TikTok. A? Kaže, neka likuješ nešto za TikTok.
Hvala ti na gostovanju. Hvala tebi. Ne mora niko da dolazi po tebe s ovim kolima, jel tako? Sam svoj. Izlaz ti je tamo gde si ušao, pa samo malo prođeš i druga kapija. To ćeš morati još jednom sad da mi pokažeš. Pozove me ako se izgubiš. Bukvalno... Ajde, ti ostaješ u live-u. Da, gde se parkirala, vidi? Dobro. Gde se parkirala, ovako izađeš, ovako, ovde, vidi mogu nacrta, ovde si ušla. I onda samo produžiš od ti druga kapija, to je to. Dobro, to je kad uđem u auto. A kako do auta da dođem? Bravo. Gledaj, sad ću ti nacrtam. Znači, uđeš u lift, ideš na B1. B1, okej. Zapamti, B1. I samo, evo ti ovako izlaziš iz lifta, ovo je lift, okej. Ovo je lift, izlaziš iz lifta ovde. A naći ću. Ne, ovako izlaziš iz lifta, ovde su vrata. Zvaću tako se izgubim. Imaš dugme da otvoriš vrata i izađeš ovde levo i evo ti, ovo ti je putanja do kola, bukvalno. Ovako, ovo ti izlaziš ovde su vrata gde izlaziš i kola su ti odmah tu iza ćoška. Vidjet ćeš ih čak odmah tu levo. Super si ti to nacrtao, Picasso ti nije davan. Evo ti ga, lift, ovako, levo. Okej. Levo. Jesam sve ponela, moju flašu slučajno? Zovi ako se iPhone. Nemam, nije mi stigao 17. Dobro. Jel bi primila iPhone kad mi stigne u drugom priliku? Kakav bre? Ma daj bre, ajde stižu. Njoj ne treba običan iPhone, njoj treba 17-ica, razumeš, ona je ona ozbiljna influencerka, ne bi nešto. Imam dva, tako da... Ima dva telefona. Hvala ti, Bilan, zadovoljstvo mi je bilo. Zbogom, srećan ti put želim. Srećan slava, srećan put i hvala ti na uključenju, bilo je fenomenalno. Ljudi, Ukiku, ajmo, double aplauz za Ukiku! Be right back, guys. Ideš bukvalno tu, pravo. A čekaj, se obula, ne možeš bosati? Pa ja volam vidim. Jeste, malo je pravo. Malo je pravo. Stavi ako se izgubiš! Eto me. Morao se ispratim gošću. Nisam zvao Igora da dođe da isprati gošću, ali nadam se da se neće izgubiti. Zvaće me svakako. Ljudi, koji live jebote. Brate, ovo vredi. Jebote, meni slina neka izletela, brate. Iskreno vredi, brate, mi ugase kanal za ovaj live. Majke mi, brate. Koje informacije, buras. Koje informacije. Ljudi, da sam imao, kad je sve prošlo brutalan fade, hvala. Šta kažete na moj novi friz, brate? Mislim da ne treba da radim line up, da treba malo da ostavim napred kose. Malo mi fali kose napred, ovako mi otvori mi čelo previše, izgledam kao da imam ono čelo 30 metara, 30 ari čelo, znaš. Ali sam ovako zbiljare pričam, buro, skroz. Pali donacije, da, brate, ću upalim donacije, treba da pitate pitanja, buro, ja sam u šoku. Ja... Au, braćo. Kakav live. Oh my god. Oh no. La policija, no. Čobra. Ali to je bilo pre veze, znači sad ja moram da razjasnim, brate, nisu Ana i Janko bili zajedno, pa evo nešto, ne, to je bilo pre što su oni bili zajedno. Da ne pomislim, ne želim da se sad zbog mog live-a širi, brate, priča da je Janko prevario Anu. Ja sam 1.000.000% siguran da Janko nikad ne bi prevario Anu, brate, oni su mi, brate, ono, dream team, bukvalno su savršeni jedno za drugo i preslatki su i zaista, ono, nema trika, brate, znači ovo je bilo pre, i to mi je rekla, to se zna, to je pre nešto su oni bili u vezi.